Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate emisiju Intervju produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Moja današnja gošća je OnlyFans model i influencerka Tamara Mihajlović, poznatija kao Habibi. Tamara, hvala ti što si gost u našoj emisiji. Nema na čemu, sa zadovoljstvom. Kaži mi, ne samo to što te gledaju čudni ljudi, nije ono samo to negde tvoj potencijalni problem, nego i to što te čudni ljudi gledaju. Da li ti se dešavaju ponekad neprijatnosti zbog toga? Kakve ti upade u DM imaš? Pa iskreno, ja sam isključila DM poruke na Instagramu, tako da nemam trenutno nikakve upade. A kaži mi, ili bilo ranije mnoge devojke koje su jeli lepe i slikaju se u tako atraktivnim pozicijama dobijaju do razno raznih momaka koji vole recimo stopala? Dobro. Poruke, jel ti se dešavalo nešto tako, je sećaš nekog smešnog upada? Pa iskreno ne sećam se, ali bilo ih je stvarno i previše. Tako da sam iz tog razloga je ugasila, da se ne bih previše smela. A kaži mi, kako bi ti zapravo definisala svoje zanimanje? Mnoge devojke na OnlyFansu koje su modeli, neke se čak ni ne skidaju, neke se skidaju, a ti sa svojim dečkom snimaš porno filmove. Da li si počela sa porno filmovima ili si pre toga samo se skidala? Pa iskreno nisam počela u startu sa tim, probala sam kao prvo kačiti nešto sa cenzurom, međutim oslobodila sam se vremenom. I to mi je bio fazon, ajde kao prvo da se skinem malo pa da pokažem šta imam i čime raspolažem pa da vidimo kako će to da ide. Međutim, to je baš onako otišlo i mnogo dalje nego što sam ja očekivala, tako da eto, prešli smo i na tu neku varijantu, pošto jednostavno ja sebe vidim u tome, meni se takav neki način izražavanja dopada, tako da mi je to u fullu leglo. Da, ali znamo da ljudi zašto gledaju te filmove i šta rade kad gledaju te filmove. Da li ti se desilo nekad da blejiš s nekim koji je gledao te filmove baš iz tog razloga i druži se s tobom? Pa ne znam, niko mi to do sad još nije rekao, ali verovatno da se dogodilo, ali mi to ne smeta svakako, ja to smatram svojim poslom i ne baš poslom, nego više svojim hobijem i onda prosto ne smeta mi to stvarno. Da, a kaži mi ti to praktično svaki put kad se pomešaju seks i novac, tu nastaju kontroverze. Kaži mi, li ti to primarni izvor prihoda, da li živiš samo od toga ili... Pa trenutno živim samo od toga. Pre OnlyFansa sam imala naravno posao kao i svaki drugi. I nije mi bio jedini izvor prihoda, međutim kada sam vidjela da mogu da funkcionišem normalno u životu, da mogu sebi da udovoljim, batalila sam posao i prešla sam na OnlyFans. A kaži mi, koliko para može da se zaradi okvirno ako ti nije problem? Pa zavisi koliko se potrudiš. Ne bih iskreno da govorim koliko para može da se zaradi, zato što bi se moji hejteri istrigerovali, tako da ne bih dodajem tu informaciju. Ali ti ne samo da snimaš takve sadržaje, ti također snimaš i TikTokove koji su humorističkog karaktera. Tako je. Vezani su za seks, ali su humorističkog, praviš parodije na uvode, porno uvode. Apsolutno, da. I kaži mi, kako ti se to uklapa? Pa iskreno, to mi baš onako dobro legne. To mi dođe kao neka promocija za taj moj, jel te, OnlyFans. Ali tek TikTokove snimam, bukvalno eto iz prnje, šta nam padne na pamet, snimamo, zato što je prvenstveno nama to zanimljivo, da prezentujemo drugim ljudima. Jer ja zaista želim da vidim reakciju drugih ljudi na te moje TikTokove. Tako da eto, to mi je onako primarno, a sekundarno naravno promovišem sebe kroz te TikTokove i tako. El tebe i uzbuđuje taj kao egzibicionizam, da da li ti je to neka vrsta fetiša da te ljudi gledaju, pa spajaš ugodno s korisnim, ili jednostavno ne bi to radila da nisu pare u igri? Pa mogla bih reći da sam spojila lepo i korisno, ali nije tu bio presuda novac. Ja sam i pre OnlyFansa živjela dobro, sada živim još bolje, da se ne lažemo, ali nije bilo presudno.
A ovaj, kaži mi kako si reagovala na te prve hate komentare ono u početku kad je... Kada sam počela da snimam za TikTok, skontala sam da jednostavno ti si izložen velikom auditorijumu i da ti ne možeš da se dopadneš svima. Znači, postoje ljudi koji te hejtuju i kojima se ti dopadaš. Većina će te naravno hejtovati, ali postoji ta šaka ljudi koje se ti dopadaš i ti za njih snimaš. A ovi svi drugi koji te hejtuju samo ti daju, kako da kažem, reklamu, jer oni će šerovati nekome taj klip i reći će jao, vidi ovu budalu, ovo ono, ali ti tako dolaziš do drugih ljudi kojima ćeš se ti dopasti. Tako da mi to nije bio problem kao ni danas, naravno. Ja te to mi je baš bilo zanimljivo. Ja sam mislio, pošto poznajem oboje Gagu, da. Gaga Carpe Diem, ja je znam s faksa. Moja drugarica, da. Ona je, da, tvoja drugarica i u neku ruku koleginica. Pa koleginica. Koleginica, da. Ovaj, ja te nikad nisam hejtovao i znam te preko nje, znamo se od pre, ali ja nisam imao pojma da ti praviš baš porno snimke, nego su mi to rekli ljudi koji tebe hejtuju i koji su ih sve bukvalno gledali. Ono, kako je to moguće? Da kao neko ko te gotivi nema pojma o tome, a da neko ko te hejtuje sve pregledao. Evo ovako, to su uglavnom muškarci koji su isfrustrirani jer ne mogu da dobiju od mene ni ća u inboxu. Tako da naravno da će da me hejtuju, ali će i da odgledaju sve moje snimke, tako da... Šta da ti kažem? Jel ti pomoglo to nekako u samopouzdanju? Pošto vidimo na TikToku, recimo, ti se šališ na račun toga što imaš male grudi. Ovaj, jel ti pomoglo samopouzdanju sve to što se kao pokazuješ i da kao ono, imaš hrabrost i da uradiš šta god? Ne, ja sam uvek imala samopouzdanje. Ja sam uvek bila ta osoba koja je bila u centru pažnje i nikada mi pažnja nije falila i meni samo ovo sad još više prija. Znači, prija ti praktično pažnja koju si... Obožavam pažnju. Ovaj, a kaži mi, da li je tačno da stvarno devojke koje snimaju, pošto ne možemo reći da ti snimaš profesionalne pornofilmove, ti snimaš kućne videe. Tako je, sa svojim dečkom. Da. Sa svojim dečkom, da. To ne može se reći da je profesionalni pornofilm. Kao što to je amaterski, više. Jesi imala ambicije nekad, ili ste vas dvoje imali nekad ambicije da kao pravite ono 4K videe i to? Pa iskreno nismo imali takve ambicije, ali ono, takve filmove više gotivim nego ove ovako amaterske koje ja pravim. Ali kontam da moja publika mnogo više voli ovo što im ja pružam nego te kao profesionalne. A zašto bi neko, to mnogim ljudima nije jasno, zašto bi neko plaćao tebi OnlyFans kad može do pornografije da dođe besplatno? Evo sad ću da ti objasnim. Zašto bi meni neko platio OnlyFans? Zato što recimo neka osoba muškog pola, nebitno, videla me na TikToku, ja sam njemu bila simpatična, ovo ono, i on bi prosto želeo da sazna mnogo više o meni i onda se samim tim pretplati na moj OnlyFans i tamo ima direktan kontakt sa mnom. Znači, ja se dopisujem sa njim, ja sam tu 24/7, ono, mogu da mu napravim klip kakav on god poželi, tako da jasno mi je zašto bi platio tako nešto, a plus sam realno riba, tako da ono... Što da ne? Ba ono, praktično imaš mogućnost kao porn on demand. Upravo. jesi razmišljala nekad možda čovječe da bi neko mogao tako i ovim rediteljima, tipa ono, ne znam, Quentinu Tarantinu, Martinu Scorsese, ono, plati im, evo, napravi mi kratki film. Pa što da ne, mislim ono, ali ne znam da li bi oni to želeli baš. Nemam pojma, ali ako bi bio Tarantino, sigurno bi stopala bila tu. Verovatno. E, kaži mi, molim te, ti si verovatno upućena u to, šta je s tim food fetišom, zašto se ljudi lože na stopala? Iskreno da ti kažem, nemam pojma. Prosto jedno, nemaš pojma. Pa ne znam, prosto, vidi ovako, ja sam to skontala. Naprimjer, ja snimim klip na TikToku o stopalima i to svi kao pišu fuj stopala, ovo ono. A taj klip nerealno dobro prođe, ima po par miliona pregleda, po, ne znam, stotine hiljada lajkova i to, pa mi onda nije jasno ko tu laže, razumeš, pošto svi pišu fuj, a taj klip realno najbolje prođe, tako da ono, ne znam, iskreno, meni to nije nikakav zanimljiv fetiš, ali ono, kao, kako znam, okej mi je. Ima nas raznih. Naravno. Ovaj, kaže mi, kako tvoja familija je reagovala na to? Da li oni znaju da se baviš čime se baviš? Naravno da znaju da se bavim. Pa iskreno, u početku nisu baš bili oduševljeni, naravno kao i svaki roditelji, ali kako su videli kasnije da se razvija situacija i kako ja lepo od toga mogu da živim i kako se meni sviđa taj posao kojim se ja bavim, prihvatili su to. Prosto roditelji su mi, ono, nikada me ne bi odbacili zbog toga.
jer realno nisam nikome naudila, naškodila, nisam nikog gubila, ne znam nija šta, tako da ono, okej su sa tim. A to me sad inspirisalo, ti postavim pitanje, ima mnogih teorija i mnogih istraživanja koji tvrde da je pornografija izaziva zavisnost. I da ljudi mogu da stvore iskrivljenu sliku o seksu, da može da dođe do impotencije kod muškaraca, nemam pojma, do preterane agresije, da pornografija utiče štetno na, dobro, na ljude. Kako ti glaš na to? Ne može, slobodno se pretplatite na moj kanal i vidjet ćete da će vam biti full. Da, znači proverite. Normalno, da, ne može, definitivno. I iskreno, ja sam okej sa svim, bukvalno sa svom pornografijom mogućem, ja sam okej. Totalno. Mm-hmm. A evo, na primjer, tvoja drugarica pomenuta, ona je žestoki protivnik, kao žestoki protivnik pornografije. Pa dobro, to je njeno mišljenje, ne mogu sad da zalazim u to. A viš, to znači da ljudi na OnlyFansu se slažu i kad imaju različita mišljenja? Pa, ne bih se baš složila sa tobom, da se svi slažu. A je li ima tu konkurencije, zavisti ovoga onoga? Pa iskreno, za mene nema konkurencije, tako da ali očigledno sam ja drugim osobama konkurencija. Da, ti si jedna od prvih koja je javno to rekla, javno izašla na mreže i krenula da priča o OnlyFans. Normalno, da. Koliko ima devojaka u Srbiji koje se bave? Pa ne znam, iskreno nisam brojala, ali ima ih sad, otkad sam ja otvorila OnlyFans, počele su... Prvo su krenule te starlete, mislim, ne mogu ih ni nazvati starletama, propale starlete, i one su prve krenule otvarati taj OnlyFans i to, međutim, to je njihovo vreme prošlo. Sada dolaze na red anonimne devojke, koje nisu klaberke, koje znači nisu starlete i koje nisu iz tog nekog javnog sveta, kako bih rekla. Mm-hmm. Nego su prosto normalne devojke koje to žele prosto sebi ispromovicati na takav način, tako da Da, koje zadržavaju sve to u svoja četiri zida. Naravno, sa da. Sa kamerom koje... Tako je, sa telefonom, kamerom, kako god. A koliko košta subskripcija na tvoj OnlyFans profil? $15. $15? Da. Andrew Tate, naravno najpoznatiji čovjek kog moram da pomenem... Naravno, obavezno. Je rekao da je citiraću ga, pička izgubila vrednost jer može da se vidi za $5 u minimalnom slučaju. Pa dobro, ali ako tu pičku za $5 pogleda 10.000 ljudi, mislim da baš i nije nešto izgubila vrednost. Da, da, znači ide se na kvantitet sad, ne više na kvalitet. A kaži mi, stvarno ima, pogotovo na srpskom OnlyFansu, mislim da je dosta povezano to, ta kao popularnost, ti što snimaš na TikToku, svako te gleda, recimo, zbog humora, i sad ga čisto zanima kao, hoću da je vidim, kao, da. U toj situaciji. Mm-hmm. A da li postoje devojke koje apsolutno niko ne zna, a koje ubijaju OnlyFans? Pa mislim, verovato, to može, na primjer, biti tvoja prva komšinica, recimo. Mhm. Da proverim. Pa ne znam, proveri, izgubljaj malo. Da pokucam. Da. Kaži mi, kako si kako je dečko pristao na to? Pa dečko i ja smo se zajedno dogovorili. Mhm. Tako da, nije tu bilo sad nekog pristanka, ubeđivanja toga, prosto sebe smo videli u tom nekom svetu, kako da kažem, i odlučili smo, eto. Sve se to spontano dogodilo, nismo mi sad to planirali da smo seli kao sad ćemo, ne, to se nama sasvim spontano desilo. Znači, tako su ljudi krenuli, od kada sam krenula da snimam za TikTok, ljudi su kao počeli mi pišu u komentarima, ja otvori OnlyFans, nemam pojma, ja sam bila u fazonu šta je taj OnlyFans, i kada sam kasnije pričala s njim i skontala šta, ja sam bila u fazonu ko će da ti plati sliku, da ti gleda slike, kad svako može da screenshot i da šeruje to negde drugde, mislim, zašto bi ti neko platio. Međutim, taj OnlyFans je mnogo dublji od toga što sam ja tad videla. Ja sam samo videla onako površno, ali zapravo je mnogo dublje. Mhm. Ne, nemam pojma, ja sam, kako se zove, radi potreba pravljenja ovog intervjua pogledao neke tvoje, u stvari jedan sam pogledao, i onda sam pomislio kao... I kako ti se čini? Pa super, vidio sam, mislim, znam šta je to, postojao i pre OnlyFans, onaj kako zove, Live Jasmine i... Naravno, i tako da, ti, da, Cam 4, da. Razni sajtovi, naravno da mi je čudno mnogo, zato što kao te poznajem, i onda... Da. Kapiraš, nisam naviko, kapiraš. Da.
Ali, hteo sam da te pitam, da li je to kao neprijatno kad se tek krene? Znamo da je kao nelagodno se osjeća čovek kad prvi put mora da uradi nešto novo. Da li je bilo tog prelaza ili... Pa ne, za meni stvarno nije bilo neprijatno. Ja sam to uradila zato što sam ja htela. Zato što sam ja prosto sebe videla u tom nekom svetu. Ne bih nikad uradila nešto zbog čega bi mi bilo kasnije neprijatno i zbog čega mislim da ću se kasnije kajati. Ja to ne radim nikad. Tako da je to. Da, ali ti ne moraš da održiš erekciju nekoliko sati zbog potreba snimanja kad ti se možda to Pa i ne dobro, to već nije radi. moj problem. A kaži mi, da li, pošto ti praktično snimaš sa svojim dečkom, Da. i ja pretpostavljam da ste vi u ovo monogamnoj vezi, Naravno. da li to znači da si ti manje promiskuitetna od mnogih devojaka na društvenim mrežama koje ne snimaju za OnlyFans, osuđuju tebe? Pa iskreno nemam pojma. Ja ne zalazim u tuđe živote i stvarno me ne zanima šta devojke na društvenim mrežama rade privatno. Meni je okej, iskreno, ako ti želiš biti promiskuitetna, okej mi. Ako želiš biti monogamna, okej mi je, sve jedno mi je. Mislim, Da. ono, to nema neke veze sad sa mnom i ono, ne bih komentarisala to, prosto. El, malo pre sam teo te pitam kad sam pomenuo da sam pogledao taj video, ja sam pomislio da mi je greota upravo zbog te piraterije. Kako dolazi do te piraterije, kako OnlyFans dopušta to da neko... Pa, mislim, ne znam, stvarno sram ih bilo što to dopuštaju, ali to i nije tako loša stvar. Mislim, jeste u neku ruku loše što drugi ljudi mogu da uđu, da screenshotuju, da snime tvoj kontent i da ga šeruju dalje, ali moraš to gledati sa pozitivnije strane, zato što to ti sve dođe kao besplatna reklama. Ljudi ti rade besplatnu reklamu i, na primjer, ako neka osoba koja želi da se pretplati na tvoj OnlyFans vidi dodatno neki klip za free, on će biti u fazonu, to ja moram da se pretplatim na njen kanal, ova devojka zna šta radi, recimo. I izbacila si jedan video koji mi je bio veoma zanimljiv. Ne znam koliko ste ti tvoj dečko Srđan, inače, veliki pozdrav za njega. Koliko ste dugo zajedno? Pa, 3 godine i 6 meseci. Da, ti si napravila jedan klip, ono kad želi da viđa druge devojke. Da. I onda sebe kako si u različitim Kombinacijama, da. kombinacijama. Tako je. Da, kako, na koje se sve načine borite protiv seksualne monotonosti, koja je problem mnogim parovima, a neće to da priznaju. Ma, nama to nije nikakav problem. Ja sam to snimila isključivo zato što je trend. Tako da, ono, nikako se prosto ne borimo, ono, nama je uvek zanimljivo po pitanju toga, tako da, ajde, neću previše da detaljišem, ali, ono... Da, ali ono, mislim, obično se desi da kao ljudi kad su dugo u vezi, prorede. Zato što se malo dođe do To je zasićenja, zato što nisu ovoga, prosto našli pravu osobu za sebe i onda imaju potrebu varati svog partnera. Mi nemamo potrebe za tim, tako da... ono. Kaže se po onoj hrišćanskoj definiciji da je brak ono zajednica muškarca, žene i Boga, Kod nas je samo nas dvoje i kod to je vas je to. samo vas dvoje Tako i je. još jedno Da. koliko već ljudi je na lajvu. Pa, mislim, ono sad zavisi. Ne znam. 50, 60, 70, 200, 300, 500, 1000. Ali ti se Zavisi. desilo nekada te baš mrzi da se snimaš, a snimaš se? Baš nije do Ne, toga. nikad. Ja to Tipa volim da radim. bolesna si, imaš grip. Pa dobro, onda ne snimam, logično, ali ovako, inače u normalnim nekim uslovima, ne, nije mi teško, stvarno to radim sa zadovoljstvom. Ja svoj OnlyFans vodim sa zadovoljstvom jer ja to želim da radim i meni je to zanimljivo i stvarno se trudim nekim novim kontentom, ono, dopuniti taj svoj profil i sve, tako da, ono, okej, mi je, stvarno volim svoj posao. Da, a jel kaži mi, jel se desi da glumiš, Ne glumim kao što nikad. porno glumice Ne. glume? Ne, ja ne glumim nikad. Moji svi klipovi, slike su spontani. Ako sam nekad u fazonu, ja baš sam danas lepa, idem da se slikam, ja se slikam. Ako ne, ono, neću taj dan prosto da prezentujem ljudima nešto što je fake. Tako da, eto, ja uživam u tome. Teo sam da porazgovaramo na temu misionarske poze, koja je zanimljiva. Veoma, Pa pogotovo nije zanimljiva. nego u vezama je ponekad ono kao zanimljiva, pogotovo ovim kao roma. Kad zamišljaš sebe u seksu realno u kome praviš dete, zamišljaš misionarsku pozu, je li tako?
Ne zamišljam ništa od navedenog, ali okej. Ne zamišljaš da praviš dete? Ne. Jel bi voljela da imaš dete nekad? Pa, za sad ne bih voljela. Zato što prosto imam u životu to što nisam sebi ispunila i prosto želim ispuniti mnoge stvari pre toga, ali ono nikad se ne zna. Za sad ne bih voljela iskreno imati dete. Teo sam, baš sam teo da idemo ovako, ono, kao hemija u drugom razredu gimnazije, da ideš svaki element po naosob. Nisam teo te pitan koja ti je omiljena poza, nego da analiziramo svaku. Pošto pretpostavljam da si, da si kompetentan sagovornik za to. Kaže mi, misionarka je mnogo zanimljivija u pravom životu nego na snimanju, ili tako? Pa ne znam, nisam zapravo to nikad snimala. Više su mi tražili neke egzotičnije poze. Da, koje poze ti najviše traže ljudi? Jebi ga sad, brate, usraga, ono reće, baš sad o tome nije baš oporno emisija. On se ja čudan čovjek, brate. Očigledno. Kaži mi, da se vratimo malo na ovu, da kao ozbiljimo priču, da se vratimo na moralnost toga što... Ajde. Toga što ti radiš, pa ćemo posle da pređemo može. I na oralnost. Može, šta god tebi odgovara. Ok, kaži mi, da li si nekad pomislila kao da je možda loše ili nemoralno to što radiš, da će ti nekad zatvoriti neka vrata, da ti je nekad neprijatno što će neko tamo, znaš, ne bi voljela da neko... Misliš, želi OnlyFans moralan? Da. Po meni jeste, zato što ja ljude činim srećnima. Prosto oni gledaju moj sadržaj i oni sada ne bi previše detaljisali, nakon gledanja mog sadržaja budu srećni. Tako da ja smatram da je to poprilično moralno. Samim tim, samom tom mojom zaradom ja plaćam svoj porez, pomažem ovoj državi, tako da smatram da je i više nego moralno. Ali ovaj heroin, on čini ljude srećni, realno. Da, ali heroin je loš. Moje slike i snimci nisu. Jasno. Ali da li imaš neke kao HC fanove, ono, koji su tu stalno non-stop i koji te prate non-stop? Mnogo njih. Kakav odnos imaš njima? Baš dosta. Pa mislim, ono, super odnos. Iskreno, ja sa svim svojim fanovima koji su na OnlyFansu imam dobar odnos. A da li si upoznala neku od njih? Ne. Nisam. Nikad. A kad si provalila to da voliš da se snimaš tokom seksa, da je to tvoj put? Pa mislim, otkad sam sa sadašnjim dečkom, eto tako, kao i svi drugi parovi smo se, jel te, snimali ono, u toku odnosa i to, i prosto, eto, bilo mi nekako zanimljivo probati, eto, sebe u tom nekom svijetu, ono, okačiti po neki snimak i to. Ne znam, nekako mi je to gotivno previše, ne znam kako bih objasnila, i eto, kad sam već videla kako to ide, rekao, hajde, ono, da nastavim, i eto, tako sam i danas, ono, postala taj OnlyFans model, tako da, ono, okej mi je to, volim, gotivim, ne znam. Kako njegova familija gleda na tebe? Isto kao i moji roditelji, potpuno sve su prihvatili, sve mi je okej, to to. A se desilo nekada neko pogleda iz familije nešto? Slučajno. Pa nije mi niko pričao o tome, tako da, ono, ne znam, mislim, nadam se bar da nisu, ali dobro, iako jesu, šta sad, sve to ljudska priroda. Da, ali mislim, svakako je čudno, ono. Pa dobro, mislim, ono, njih niko ne tera da gledaju, ne moraju, a ako već hoće da gledaju, neka se pretplati. nek ti plate, pa ne gledaju slobodno. Normalno. Kaži mi, da li postoje neki... momci koji sami snimaju, koji kao i devojke, koji uglavnom na OnlyFansu većina OnlyFans modela su same devojke, dakle parovi su manje zastupljeni. Tako da li ima momaka koji sami snimaju i zarađuju dobro? Pa, mislim, ja znam par njih, ali oni su svi orijentisani više na gay publiku i smatram da dobro zarađuju. Ne bih sad baš tu previše, ono, ulazila u tu priču, ali kontam da dobro zarađuju. A kaži mi, jel oni imaju kao, taj njihov kontent, da li je on namenjen, ono, isključivo LGBT populaciji, ili ima stvarno devojaka koje plaćaju da gledaju momke na OnlyFans? Pa ne znam, meni to iskreno malo onako nestvarno zvuči da bi neka devojka platila gledati nekog dečka. Više mi deluje kao da bi dečko platio normalno gledati neku devojku, ali devojka, dečka, čisto sumnjam. A što se tiče tog njihovog kontenta, ne znam, iskreno ništa nisam gledala tog tipa, tako da... A to je zašto ti momci nisu konkurencija ili...
Pa meni niko nije konkurencija, već sam ti rekla to. Da, jasno. Ali ima, mislim, ima svega, kako ti kažem, kao recimo u MMA, na OnlyFansu ima različitih kategorija. Da. Da li bi ti nekad ono, da li si zavidela nekoj devojci koja recimo iz BBW kategorije? Ne, ne bih voljela nikad biti takva. Niti im zavidim, ali prosto poštujem njihov rad i to mi je skroz okej, okay, čime se ne bave, oni imaju svoju publiku, imam svoju i to je to. Mm. Da li si ti, da li je većina tvoje publike došla sa TikToka i sa društvenih mreža ili su jednostavno naleteli, da li su to uglavnom domaći ljudi ili stranci? Pa vidi ovako, domaći su ljudi, ima manje stranaca, ali uglavnom su naleteli preko, baš upravo to što sam ti rekla, šerovanja mojih slika, klipova, većina ljudi mi je zapravo došla odatle. Tako da, ono, ja sam se ispromovisala za džabe bukvalno, drugi ljudi su me promovisali, a nisam im ono ništa prožeto, screenshotovali su, snimili sve i ljudi su mi prosto dolaze na OnlyFans, oduševljeni, htjeli su da vide još više, još više, još više. I tako, eto, ja sam to sve lepo sebi obezbedila, nisam se morala ni pomučiti za reklamu. Ono što mi se svidjelo kod tebe je ta neka mala kontradiktornost, jako smešna, moram opet Gagu pomenuti, jer sam video samo da s njom od svojih koleginica snimaš. Da. Nisam primetio da snimaš sa bilo kojom drugom. Ona je diplomirala, na mom faksu diplomirala. Znam, da. Na sociologiji ili je master završila, ali nije ni bitno. I ona ti je rekla, stepsis, evo diploma sa filozofskog fakulteta, ti si rekla, odlično, dođi ovamo da se skidaš za pare. To je nekako, ja sam to shvatio kao neku društvenu kritiku. I jeste tako, to je i bio cilj. Zato što jednostavno, meni je prosto žao ovo reći, ali sad je ovo baš moje iskreno mišljenje. Kod nas ljudi koji završe fakultete, obično ili imaju sreće pri zapošljavanju, ili imaju neku vezu. Ako nemaju ništa od ta dva, oni bukvalno sede kući i čekaju da budu zapošljeni negde. A koje ti obrazovanje imaš? Turističku srednju školu. Uh-huh. I sebe ne vidim u ugostiteljstvu nikako. Znači ti si ono, od malena znala svoj pravac. Nisam znala od malena. Zapravo, kaži mi to, vidi, kad si počela kao da znaš svoj pravac? Pa iskreno, evo sad će ovo biti smešno. Ja sam se kao mala bavila glumom. Išla sam na časove glume kod Nenada Nenadovića. Dobro je. Služaj. Dobro je. Stvarno sam išla na časove glume, imali smo ono na kraju te naše godine pozorišta, ne znam, predstave na engleskom, ovo ono. I ja sam od uvijek htjela biti glumica. Mm-hmm. E sad, eto, moj san se napokon ostvario, ali postala sam očigledno glumica u nekom drugom smislu. Ali eto, nisam stvarno nikad ovo planirala. Jednostavno, ajde da kažem, možda ta neka želja, nije bilo čak ni želja, to 3 godine to traje. Tako da smo, eto, mi kao počeli ovo malo da se snimamo, ovo ono, i eto, tako nam se desilo prosto, sve se slučajno desilo. Uh-huh. Nije bilo sad onda sam ja sela, a kažem, ja sad planiram to, to, to i to. Ne. Prosto, to je sve tako došlo, u par dana se samo desilo. Jasno, kad si, zapravo, pre svega toga, pre nego što si krenula snimaš za OnlyFans. Dobro. Kaži mi, pošto ja imam jednu teoriju, imam teoriju o tome da ti realno nisi spavala s dosta momaka. Nisam. Jel možeš da kažeš koliko momaka si spavala ukupno? Sa 4. Da. To je nekim ljudima čudno, zato što kad devojke koje su uglavnom u ovim mainstream medijima prikazuju svoje telo, oni su u fazonu, vidi ova za 50 evra. Da, kao ima body count, ono, ne znam, 1000 njih, ne znam, nije, ono, ne. To ne mora ništa značiti. Mm-hmm. Ti možeš imati sad prvog dečka i ono, ako ti sebe vidiš u tome i ako, ono, ne znam, tebi to prija i to, naravno da ćeš biti uspešan, mislim, u tom svemu, jel, toj pornografiji i tako to. Da, jel bismo mogli da napravimo neku analogiju tipa, ako uzmemo sadašnje ovo vreme, mnogi, ne znam, menadžeri, ljudi koji se bave društvenim mrežama, marketinški eksperti, oni su radili u mnogo firmi. A nekad su pravi, oni socijalistički, jugoslovenski stručnjaci radili u jednoj ili dve, tri firme ceo život. Znači, ti si više ta stara seksualna škola. Očigledno. Mhm, dobro. A kaži mi, da li je nekad tvoju familiju sramota zbog toga? Ono, ja zamišljam sebe u tvojoj situaciji kao,
A tvoj ćale, ono, ode u kafanu ili u klađu ili gde god ode. On ne ide tamo. Da, okej, okay, ali zamislim prosječnog ćaleta, prosječan srpski ćal ide u klađu svaki dan. I ovaj, ode tamo i tamo su, ono, njegovi drugari, brati, ono, znaš, čime se bavi tvoja ćerka, kao, ja... Pa iskreno, ako te starije ljude nije sramota da priđe i pitaju mog tatu čime se bavi tvoja ćerka, a pritom oni imaju decu moje godište, zašto bi mene bilo sramota? Čime se ja bavim? Mhm. Ali ovo je ipak Balkan, ono, ovo je taka sredina. Jel si osjetila nekad kao strah od toga? Ne, mene to ne interesuje, zaista. Ni diskriminaciju? Ne, apsolutno ništa. Ja živim svoj život onako kako ja hoću, nekako mi drugi diktiraju. Uh-huh. Kaži mi, da li misliš da bi trebalo drugi ljudi da se ugledaju na tebe? Ne samo ljudi koji se bave tvojim poslom, nego ljudi koji bilo čime da se bave, da imaju tvoj stav. Iskreno, mislim da svaki čovek na ovom svetu treba da se odrekne toga da ga je briga šta drugi misle. I da prosto treba da se potrudi da uspe u nečemu kao ja. Ne mislim naravno u OnlyFansu, mislim po pitanju svega. Znači, u bilo kom biznisu sebe da oproba, ako ima želju za to, nek se potrudi za to i 100% će uspeti. Mm-hmm. Okej, okay, ovaj, a kaži mi, koje su tvoje kao ambicije za budućnost? Da li planiraš ovim da se baviš dok... Do penzije. Ne planiram do penzije, naravno. Ipak nisi ali... socijalistička škola. Ne, nisam. Ali ovaj, planiram se baviti onoliko koliko budem dobro izgledala. Vidjet ćemo sad, ne znam, možda sljedeće godine otvorim svoju firmu, ne znam nija čega, zavisi. Svakako štekam pare, slažem lovu i ulažem u nešto. Mm-hmm. Tako da ono sigurno neću ostati na OnlyFans, koji naravno svi smo svjesni toga da ne traje zauvek. Mhm. Ovaj, a kaži mi, mnogi devojke imaju to tu poštapalicu kao koje se, ne mislim na tebe, nego na devojke kao koje se otvoreno bave prostitucijom. Šta misliš o tome, kao one što pričaju da od poštenih ne možemo da dođemo na red, te devojke s tim stavom, kao šta misliš o prostituciji generalno, jer ljudi mnogi poistovećuju to čime se ti baviš s prostitucijom. Pa to je zašto ljudi to poistovećuju sa prostitucijom, zato što se kod nas prostitutke bave OnlyFansom, pretežno, a ja, na primjer, sam nova devojka koja se bavi time i nisam prostitutka, realno, i onda svi ljudi to kao mešaju, aha, ona ima OnlyFans, znači ona je prostitutka, ne, to nije tako. O prostituciji iskreno mislim da mi je okej kada je legalna, već kad nije, ono, nemoj se, mislim, protiviti zakonu, sačekaj da bude legalna, pa onda budi prostitutka, nemoj biti sad. Mhm. A šta misliš o legalizaciji prostitucije? Po meni je to okej, okay, zato što bi prosto te djevojke koje se bave prostitucijom imale konstantne preglede, ne znam, ono, sprečile bi se mnoge polne bolesti i sve to, tako da meni je to okej, okay, šta znam. Mislim, ako ona želi time da se bavi, njeno telo, njen izbor. Uh-huh. A da li mnogi također tvrde da je da pornografija kao degradira ženu? Da li si se ti nekad osjećala degradirano? Ne, zato što ja snimam ono što ja hoću i ne osjećam se degradirano. A kad bi bila profesionalna pornoglumica, da li bi se osjećala degradirano i da li profesionalne pornoglumice ovaj... Pa ja ne znam, zato što... ja ne znam zato što nisam profesionalna pornoglumica. Iskreno, ne planiram se baviti baš takvim vidom pornografije u budućnosti, ali opet okej mi je. A kad si bila mala, šta si tela budeš kad porastiš? Glumica. Znači, glumica samo, nisi imala nikakvu... Nisam imala nikakve druge ambicije. Htela sam biti poznata, iskreno. Volela sam pažnju, uvek sam volela pažnju. Bila sam uvek u centru pažnje i to mi je prijalo uvek. Mhm. To je nekim ljudima, i meni, na primjer, mnogo bi mi teže bilo to da priznam i s tim da se pomirim, da hoću budem poznat, nego da kao se skidam za pare ili bilo šta drugo. Ne, ja volim stvarno, ja uživam u pažnji drugih ljudi, uživam kada uđem u prostoriju i svi pogledi su upreti u mene, ja to volim. Mm-hmm. Evo, na primjer, svaki TikToker ima svoju ciljnu publiku. Ja recimo sam, ne znam, postao viralan s imitacijom Mašana Lekića i mene startuju uglavnom ono, klinci, kraj srednje škole sa na papiri šuškavcima koji se lože na kriminal. Ko tebe najviše startuje na ulici? Evo sad, ako ti kažem, ima da se šokiraš. Od deteta od 4 godine do ljudi od 30 godina. Bukvalno, meni je stvarno žao što je tako, moj sadržaj nije namenjen mlađoj publici. Meni je više stravično to što ta mlađa publika konta o čemu ja pričam. U tim mojim TikTokovima to. Meni je iskreno to stravično i prosto deca od 4 godine pa do ljudi 34 godine, oni mene svi prate i svi prilaze naprijed da se slikaju, da pitaju ovo, ono, ne znam. Mm-hmm.
Ali šta miš o tome, da li, da li su ljudi kao ti odgovorni za to ili ko je odgovoran za to? Ja ne smatram da sam ja odgovorna za to. Znači, svako od nas može da uzme kameru, telefon, nebitno šta, i da kreira sadržaj. I mislim, ono, prosto tebe ljudi prate zato što si im zanimljiv. Ja ne mogu biti odgovorna za to što mene, naprijed, prati 100.000 neke dece i sad sutra meni da dođe neki roditelj da kaže, e, moje dete gleda tebe, pa čekaj, druže, što si dao detetu telefon da gleda mene, razumeš? I valjda treba da paziš o tom detetu, ne moram ja da ga vaspitavam. Mm-hmm. Je li tako? Jeste. Mislim, svi to, bukvalno svi to kažu. Normalno. Kaži mi, da li bi ti imala nešto protiv da sutra tvoje dete se bavi onim čime se ti bavi? Ne. Ne, ali jel bi ti bilo čudno da znaš išto o tome? Pa iskreno ne bih se ni trudila da saznam. Uh-huh. A kažem, u poslednje vreme razno razni čudni fetiši se pojavljuju u porno filmovima. Ti si parodirala jedan od najčešće traženih fetiša svih vremena, a to je step bro. Kaži, koje je tvoje mišljenje o tom konkretnom fetišu, zašto tolika pomama za njim, objasni mi to. Zaista ne znam kako da ti odgovorim na to pitanje. Ja kada uđem na Pornhub, ja vidim da je to bukvalno top kategorija koju ljudi najviše gledaju. I ja ne znam zašto je to tako, valjda sve te fine ljude loži ta neka pomisao na taj neki incest. I onda prosto ti njima to pružiš i oni su svi u fazonu kao, jao, to je top. Ali tebe lože nekad konceptualne stvari, tipa incest ili neko kršenje bi bilo kakva ne. Konceptualna, ne fizička stvar. Ne, meni prosto snimam takve TikTokove i takav neki sadržaj zato što mi je to zanimljivo. Vidim da to dobro prolazi kod ljudi. Mm-hmm. A jedan od argumenta, a i realno tu bih se ja negde najviše složio, je što u svemu tome niko tebe mučenu ne pita šta tebe loži, šta ti hoćeš da radiš, nego samo ti udovoljavaš drugim ljudima i praktično ne ostane seksa za tebe dovoljno. To nije baš tako kao što si rekao. Ja svakako mogu odbiti ili prihvatiti to što mi, na primjer, drugi ljudi kažu, e, snimi to i to. Meni ako se to ne dopada, ja to neću snimati. Ako mi se nešto dopada, ja snimam. Prosto je. A misionarka mi je tu jako zanimljiva, jer, na primjer, tebi se radi jedna stvar, tipa, na primjer, tebi se ima misionarka, znam da možda u prirodi nije stvarno tako. I sad, ti ne radiš to, nego radiš nešto drugo što bi ti donelo više novca. Praktično, ti tržište određuje kako ti imaš seks. Da li ti to smeta? Ne, ne smeta mi. Ja ti kažem, ja radim ono što isključuje meni odgovara tad, u tom trenutku. Ako mi baš neko nešto traži i da mi ne odgovara tad snimati takav neki sadržaj, pomerit ću ga za drugi dan i reći, e, znaš šta, druže, ja ću ti snimiti to fazno za 2-3 dana i to je to. Nemam nikakvih problema sa tim. Koje kategorije pornića ti gledaš? Iskreno, samo profesionalno. Uglavnom to ste, bro, ste, psi, skupim fore neki od njih i tako to. Ali sam smanjila sam u posljednje vreme, zato što me previše ubija me, iskreno, to. Kako te ubija? A ne znam, prosto ono, nervira me gledati to. Ono, zamisli sad ti par sati ovako tražiš šta se tebi sviđa, razumeš šta bi ti gledao. I onda na kraju nađeš na nešto i gledaš ovako i razočara se, pa dođi da bacim telefon kroz prozor. Da, a mislim, znamo da su muškarci mnogo manje izbirljivi. Normalno. Prilikom odabira, samo pustiš prvi, to ti je to. Ti smeta to što je porno industrija uglavnom namenjena muškarcima? Sad su počeli da budu popularni ovi sajtovi koji su pornografski sajtovi za žene, kao. Da li to samo feministička, ono, navlakuša za pare, ili je to stvaran problem? Ja nemam pojma o čemu ti meni pričaš, evo sad čujem prvi put, nisam uopšte upućena, ne mogu pričati o nečemu što ne znam. Da, ali mislim, pornografija je to, mislim, dobro. S time se slažeš. Da. Znači, pre svega je ono, namenjena muškarci. Naravno, jeste. Ali, da li tvoj dečko, recimo, mnogo manje izbirljivo od tebe kada su tuđi pornići u pitanju? Pa ne znam, to ćeš morati njega da pitaš. Da, ti to ne znaš.
Pa nismo baš pričali na tu temu. Mi više snimamo nego što gledamo. Da, da li postoji ljubomora nekad, neka među vama? Ne, ne. Zato što mi se jednostavno kapiramo u svemu. Da postoji određena doza ljubomore, mi se ne bi bavili ovim što se bavimo. I mi prosto savršeno funkcionišemo. Da, harmonično. Normalno. A da li misliš da kad budete malo stariji, ono, kad budete, ako budete, ono, imali porodicu jedan dan, ovaj, da ćete tada otprilike prestati sa snimanjem? Ne razmišljam baš toliko u budućnost. Nisam razmišljala o tome do sad. Kaži mi, da li si probala neke od opojnih supstanci i ovaj, koje? Jo, pa jesam, marihuanu. Ali probala sam. Probala si, da, par puta. Dva, tri puta dnevno probaš marihuanu. Pa da, kao dva, tri puta dnevno da se podsjetim čisto kako je. Šalim se, ja sam, stvarno, marihuana mi je okej, ovo ostalo ne znam i ne interesuje me. A šta misliš o tome, recimo, o legalizaciji marihuana? Skroz okej, može, svi bi ljudi bili mnogo opušteni. A kaži mi, da li marihuana stvarno povećava seksualnu želju ili samo ovaj glad? Iskreno, ja mislim da ubija seksualnu želju, mislim da više povećava glad. A kaži mi, da li ti je svaki seks pred kamerama dobar? Pošto znamo da u vezama, naravno, postoje različiti dani. Nekad je... Nekad je bolje, nekad je gore. Nekad je bolje, nekad je... Meni je odličan uvek seks. Pa dobro, svima je ovo bolje išta nego ništa, ono, ali... Pa ja se baš ne vodim time. Meni je seks uvek fantastičan. I ja sam zadovoljna svojim seksualnim životom, da li pred kamerama, da li bez kamera. Ne bih ja tu ništa menjala. A kaži mi, isto kad se snima i kad se ne snima? Da, potpuno. Ja sam opuštena u obe situacije. A jel ti ne utiče pozitivno ponekad to što te kao gledaju drugi ljudi? Pa mislim, ono, okej mi je, ali nije sad tu nešto što bih sad ona rekla, to mi je wow. A kažem, jel bi mogla da imaš pred pravom živom publikom seks? Uf, pa ne znam baš. Nisam razmišljala o tome i možda bi mi malo bilo neugodno već tako nešto. To bi prešlo te neke moje granice koje imam. Mislio sam te pitam, da kraj pitanja je bio, recimo, u subotu u bioskopu Zvezda, da li imam šemu? Šalim se. Da se vratimo na tvoj TikTok kontent, jer je on veoma, veoma zanimljiv. Taj step bro, zaglavila sam se u frižideru, zaglavila sam se u veš mašini, pa te on onda vuče za tange napolje i tako dalje. Jel to parodija na porniće? Pa jest. Mi našu inspiraciju zapravo iz toga i dobijamo, iz tih nekih uvoda. I onda, eto, prezentujemo našoj publici na neki šaljiv način. Znaš, kao dvosmisleno je, ali na kraju bude kao, ne, nije dvosmisleno, ne znam kako bih ti objasnila to. A razumeš ako ću da ti kažem. Fascinantno mi je to što ti, recimo, parodiraš to, kad parodiraš nešto, ukazuješ na glupost toga. A ti praktično ukazuješ na glupost nečega čime se onda i sama baviš. Zato što, evo sad ću da ti objasnim, zato što ljude prosto to, ne znam, podstiče da šeruju klip, da gledaju klip, da ga odgledaju po nekoliko puta. Naši ljudi, meni je žao što ću reći ovo, naši ljudi vole glupost. To jeste tako i to ne može niko da ospori. Naši ljudi vole ono što je glupo. Ti ako snimaš pametne stvari... Na internetu tebe, moramo da se složimo, neće niko gledati. To je tačno. Tako da prosto moraš nekako predstaviti sebe u tom nekom smislu u kom ljudi žele da te vide. Mnoge devojke, a ima ih i na TikToku, koje su, ono, nemam pojma, naučnice i tako dalje, kažu da kao nije fair to što ti zarađuješ pare na taj način i da biraš lakši put i da one zapravo zaslužuju pare koje ti imaš i tako dalje. Kako pa, čim ne dobijaju pare, očigledno one nisu zaslužile to. Znači, to je, tom linijom ideš da pare ima onaj koji zaslužuje. Normalno, da. Pa, mislim, onaj ko se trudi će dobiti novac, ko se ne trudi neće. A i ne može se ti nečim baviti zbog novca. Ti kao prvo moraš voleti to čime se baviš. E, tek nakon toga ide zarada. Jel veruješ u Boga? Ne baš. Ne uopšte. Ne baš? Ne, ne verujem. Ateista si? Ateista, da.
Dobro. Kako reaguješ na to kad ti neko religiju navede kao argument tvoje nemoralnosti? Apsolutno me ne interesuje. A kaži mi, to kad ti momenti kad ti dođe kao devojčica od, ne znam, 5-6 godina, jel se smoriš onda kad se ona slika? Da, smorim se iskreno, zato što ne mogu da verujem da roditelji svoju decu ne kontrolišu šta gledaju na internetu, da im ne uzmu telefon, da pogledaju, da vidim čime se moje dete bavi, na primjer, na internetu. Šta ono gleda i šta ono prati. Meni je to jezivo. Ja razumem da danas roditelji rade po 8 sati, da dođe umorni kući sa posla i da detetu samo utrpaju telefon u ruki, evo ti gledaj bilo šta. A ako ćete tako da imate decu, nemojte ni da ih imate. Šta misliš o analnom seksu? Da li je to, mnogi ljudi kažu da je to nezdravo, bolesno, vamo, tamo? Pa mislim, jeste nezdravo. Ne valja previše često praktikovati analni seks. To je činjenica. Ali nije loš. Da, ti nisi doajenka zapravo ovog posla, sad sam se toga sjetio. Ovo je maca diskrecija je doajenka u ovom poslu na ovim prostorima. Koja je ona prostitutka? Pa mislim... Da li misliš da je maca diskrecija prostitutka? Pa mislim, to nije nikakva tajna. Uh-huh. Da, u principu da. Ona žena javno govori da se bavi time. Uh-huh. A šta misliš o njoj i o njenom radu, liku i delu? Pa ne mislim ništa. Ne mislim ništa loše, ali ne mislim ništa ni dobro. Ono, ajde da ostanem neutralna, nije mi preterano zanimljiva. Da, ali ona isto radi otprilike to, ona na društvenim mrežama... reklamira svoj seksualni rad. Da, ali na mnogo vulgarniji način, što se meni recimo ne dopada. Znači tebi se ne dopada ta vulgar. Pa baš takav način izražavanja mi se i ne sviđa. Da, a i on, njen sigurno body count je tvoj puta... Ihahaj. Da, a šta... Puta mnogo. Jel ti misliš da su manje vredne devojke čije body count, odnosno broj momaka sa kojima se gledaš? Ne mislim. Svako radi ono što hoće. Znači, ako neka devojka želi biti sa jednim likom do kraja života, okej. Okay. Ako neka devojka želi biti sa 10 likova ove nedelje, meni je to skroz okej. Okay. To je prosto do nje. Kako se ono osjeća u tom trenutku, nebitno, nek bude s kim želi. Isto važi za muškarce. Mm-hmm. Da li misliš da je ljubav večna i do koje godine misliš da ljudi u braku mogu uopšte da imaju seks? Pa ne znam, vidjet ćemo. To će ti reći kad budemo ostarila malo. Dobro. Onda me pozovi opet u intervju, pa ćemo da porazgovaramo i prodiskutujemo malo o tome. A hoćemo, ako budemo živi. Pa nadam se da hoćemo, mada ovim tempom nešto ne verujem. Ako bude svet. Ali kaži mi stvarno, da li veruješ u tu večitu monogamiju, kao da ljudi stvarno treba da budu monogamni, da nađu partnera i da žive s njim, da je to nekako lepše nego... Ne mislim da je lepše. Mogu, znači, biti i jedno i drugo. Ako ti želiš naći partnera za ceo život, ti ćeš to uraditi i tebi će biti lepo. Ne moraš se ti sad vezivati, ne znam ni ja, za nekoga, zato što su tebi mama i tata rekli, znaš, ti treba da nađeš ženu, naprimjer muškarcu, ti treba da nađeš ženu, da ti budeš sa njom do kraja života, da ti imaš decu. Ne moraš živjeti po takvim pravilima. Znači, radiš ono isključivo što tebi odgovara. Mhm. Znači, smatraš da ne postoje neka univerzalna pravila u vezama, nego da svako je različit. Naravno. I treba da se fura različito. Naravno da treba, tako će ljudi biti i srećniji. Ljudi su danas mnogo nesrećni zato što puštaju da im, recimo, roditelji diktiraju, znaš, ti ćeš sad ovo, ti ćeš ono, pa znaš, kao da se roditelji ne uvrede, sad ću ja da se oženim, da ja budem srećan, kad će dete ovo, ono, sutra ću ja napraviti dete da ga dobijem za 9 mjeseci, razumeš ako će ti kažem. Mm-hmm. I onda, naprimjer, mnogi ljudi završe u nesrećnim braku ima i to, zato što jednostavno puštaju roditelje da indiktiraju životom. Jasno. Kaže mi, postavit ću ti jedno pitanje koje si sigurno očekivala, a poslije ćemo prodiskutujemo o samom tom pitanju. Da li je bitna veličina penisa? Da, jeste jako. Da, kaže mi, da li je bitnija dužina ili širina? Pa oba su bitna. Šta je bitnije? Pa oba. Oba, znači. Pa i veličina i dužina. Znači, momci, ne dozvolite da vas ljudi lažu, bitno je da vam bude... Šta da vam bude? Da li postoji preveliki penis? Pa ne znam, nisam probala neki baš prevelik. A kaži mi, je li tvoj sadašnji dečko kao najbolji od svih drugih? Aj, jebi ga sad.
Da li smeš to da kažem? Pa smijem da kažem. Naravno da jeste. Naravno. Možete pogledati na mojim klipovima i vidjet ćete da jeste. Ljudima je to nekako kao... plaše se od toga, ono, kad gledamo porniće, vidimo da vidimo neke ljude stvarno sa vatrogasnim crevima. Da li je to tako u pravom životu? Pa ne znam, nisam ih probala previše, tako da ne mogu baš pričati o tome. Ali, mislim, kontam da devojkama je stvarno bitna veličina i da prosto te neke momke teše, znaš, kao, okej, okay, nema veze što ti je mali, ono, ti si svako... Bitna je tehnika, nije bitna veličina, ali zapravo slažu momci, ne, bitna je veličina. Da, a da li je najbitnija? Pa nije baš presudna, ali itekako bitno. Mm-hmm. E sad... Bitno je osjećati hemiju sa tim nekim kada stupaš u odnos, bar je kod mene takav slučaj. Mm-hmm. E onda tek druga veličina i sve mm-hmm. to. Mm-hmm. Ali, teo sam baš to da te pitam iz jednog razloga, zato što bi svaku intervju s tobom očekivao da čuje ovo pitanje. Ali ti realno nisi kompetentna da odgovoriš potpuno na to pitanje. Nisam. Upravo zbog body counta. Da li si ti izolovan slučaj? I da li većina ono OnlyFans devojaka su seksualno liberalne, liberalnije od tebe? Ne znam. Iskreno nemam pojma. Nisam nikada pričala, imam par drugarica koje poznajem da se bave time, ali nikada nisam pričala niti o njihovom broju partnera, niti o njihovim iskustvima, ništa. Me to stvarno ne interesuje, smatra da je to tuđa privatnost i ja ne bih zalazila u to. Uh-huh. A da li gledaš nekad njihove snimke? Ne. Ne zanima me to. Ne, nisi u fazonu ono kao, je, ovo bi moglo ne. Bolje, ovo bi ja ne. Mogla kod sebe. Ne, ja sve svoje što radim na OnlyFansu smišam iz glave. Iskreno, budi sad, da li da si ti muško, da li bi bila pretplaćena na nečiju OnlyFans? Na svoj, definitivno. Nudim najbolji sadržaj na Balkanu. Dobro, dobro, cigo, fali svoga konja, uvijek normalno. Ali nekako mnogim ljudima kao deluje to malo patetično, ono, samodegradirajuće, da kao moraš da plaćaš nekome da bi gledao, ono... Da kao... bi drkao, jel da? Da. Pa što da ne, bolje to nego ono, otići na Pornhub i ne znam, tražiti bilo šta drugo, bolje platiti lepo nekoj devojci koja se trudi i kreira taj kontent. Pa ono, hajde da vidim, ja bi ga, to je $15, ono, da. Recimo, tako da meni je to okej, skroz. Da, ponekad čak kad je neko tako, mislim, poznat, ono, ja bi volao da ga vidim kao kako ima seks zato što je poznat. Bilo bi ti zanimljivo. A, kaži mi, si ti razmišljala nekad o tome, koja poznata ličnost ovako tipa Zdravko Čolić, znaš? Kako izgleda Zdravko Čolić, bre? Nisam nikad stvarno razmišljala o tome. Nisi razmišljala, ne za Zdravka Čolića, nego da li postoji neka poznata ličnost za koju ti razmišljaš? Kako on to, bret? Ne, nikad iskreno. A kako ono, kad ima neko, ne znam, ono veliki stomak, tipa, da razmišljaš kako to, brate, kako to funkcioniše? Pa, nisam baš razmišljala sad o tome. Uglavnom razmišljam o nekim drugim stvarima, recimo, koje mene pale više i to mi je onako okej okay da razmišljam o tome, ali sad, o ne znam ni o kome da razmišljam, ne. A koje stvari te pale, koje fetiše ti imaš? Ne znam, ne mogu da ti odgovorim to jer nemam pojma. Jel ima ono, voliš da se oblačiš? Ili samo si to radila? E pa volim iskreno da se oblačim, volim oblačiti one schoolgirl outfite i to, ali to mi je više onako za slikanje, ne znam, nije mi to sad neki, kako da kažem, da bih ono sad kao u seksu bila u tome obučena i to, nije mi sad to nešto ono vao. Mm-hmm. Ima u pornografskim snimcima u posljednje vreme, pogotovo posljednje vreme, mislim posljednjih 10 godina, ima dosta nasilja. Da li ti pa praktikuješ privatno nasilan seks i koliko OnlyFans to sankcioniše? Pa zapravo to je zabranjeno na OnlyFansu, znači ne može ništa biti u vidu tog nasilja, tipa vezivanje, ne znam, baš onako prejako šamaranje, ok, onako mali šamarčić, ne znam, ili poguzi malo, ali su baš rigorozni što se toga tiče, ne dopuštaju to nikako. Ja lično ne volim baš takav vid seksa. Šta znam, okej, mi onako malo biti grublji ili nešto, ali ne sad nešto preterano. A ti uopšte nisi, mislim,
to je moj zaključak iz ovoga što si mi do sad rekla, ti uopšte nisi, kako kažem, mainstream, ono, ne ložete uopšte stvari koje lože većinu ljudi. Pa mislim, ono, ljudi su mi nekako drugi hardcore previše u tom nekom smislu, ja sam više onako neka blaža varijanta. Ali, naprimjer, zanimljivo mi je kada mi ljudi kaže, ja bih da mi snimiš to, to, to i to. I onda ja prosto pročitam te neke njihove ideje, onda nekako to rekonstruišem sebi u glavi i napravim baš onako bomba, neki klip da se ljudi bukvalno oduševa. A jel ti se desilo nekada da ti neko napiše da uradiš nešto što si odbila da uradiš i šta je to bilo? Pa mislim, jesu se desile neke stvari, ono gde su mi ljudi tražili, mislim, stvarno neke čudne stvari. Naprimjer? Tipa, ne znam, ono, vršenje nužde i to, to je... Male ili velike? Obe. To mi je onako baš previše za mene, tako da ne. Ali vidiš, recimo, opet si se šalila s tim na TikToku, mislim si s dečkom snimala taj klip i u stvari ne mislim nego znam, da kao ti nisi pustila vodu, pa on pije sok od jabuke. Da, drugarica i ja smo to sa njim snimale. Anisa, čini mi. Tako je, da. Pozdrav za Anisu. Jesmo, snimali smo to, ali to je bio trend tad na TikToku, koliko se sećam, kao fuj ko nije pustio vodu. Bio je taj neki trendić i mi smo to malo rekonstruisali i napravili na svoj način. Tako da, taj klip je onako ok, prošao je bio zanimljiv i zaista dobre reakcije onako kod ljudi i nije bilo previše hejta, bili su onako pozitivni komentari, kao ja se nadam da je ovo sok od jabuke, njegov komentar ispod nije. Jel bio sok od jabuke? Pa jeste bio sok od jabuke. Da, mislio šljivovica. Aj, zovolike čaše, sigurno. Odzove. Da. Kaži mi, jeste razmišljali ti dečko i kad imate trojku ono, na kamerama ili iza kamere? Pa ja smo razmišljali smo. Nemoj tako me gledaš, beži od me. Šalim se. Kaži mi, jeste stvarno razmišljali o tome, kao jeste radili to u fazonu ili ste imali... Pa razmišljali smo o tome, ali hajde vidjet ćemo kako će šta da protekne, pa može nekad i bude nešto. Jel bi ste osjećali ljubomor u tom smislu? Ne. Ne? Ne, meni je to okej, skroz. E, a kaži mi opet jedna čudna stvar. Sve skoro OnlyFans devojke su tetovirane i imaju piercinge. Ti, koliko primećujem, nisi, jel imaš tetovažu? Imam 5 tetovaža na sebi, imam... A nijedno ti se ne vidi? Kako mi se ne vidi, ovo mi na nozi. A da, na nozi, da, zaboravio sam. Imam piercinga zapravo 1, 2, 3, imam 3 piercinga, ajde da kažemo. Gde imaš piercinge? Na jeziku, jedan je na puku... A zato šuškaš? Ne, inače od rođenja. Jedan je na jeziku, jedan je na puku, a treća je pogađa gde. Stvarno? Da, imam i treći. Aj, pogodi. Na čikli. Nego, jedan je na jeziku, jedan je na pupku, da. I jedan je... Na bradavici. Na jednoj bradavici? Da. Kako ti to ne smeta, taj disbalans? Pa smeta mi, zato ću uskoro uraditi na drugoj. Tako da će biti 4. Pa obično devojke urade, devojke koje imaju... Na bradavicama, one... Nisam spoilere. Razmišljala lepo, ono, ajde, bila sam u fazonu, ajde to da probam, pa ću vidjeti sad uskoro odraditi. Da probaš jednu, pa ako ti pa se svidi... Pa da, kao ako mi se svidi, kako mi stoji, onda kad sam došla kući, bila sam u fazonu, ali sam se zajebala, trebala sam još jednu uraditi. Mislim i ovu drugu. Jel bolelo to? Pa nije baš. Jesi to radila zbog sebe ili zbog publike? Zbog sebe. Htela sam to da vidim kako je. Kad već nisam silikonu uradila, ajde, reko bar ovo. Pa, mislim, ako budeš dojela dete, ikad udarit će ga grom, možda. Pa što ja da mu radim? Neće mu faliti gvožđe. Stavit ćemo grom obrane, pa ga jel bi stavila nekad piercing? Ne. Ne sviđa mi se to, ne dopada mi se. Malo je onako... Pa, meni je previše hardcore. Ne bih. Znači, više ova softcore. Jel tvoje tetovaže imaju značenje? Ne. Koliko jako odgovor u stvari? Nema je nikakvo značenje, ja se tetovaže htjela ono, da istetoviram, ja to svidjelo mi se tu, ja sam stavila na sebi, nema je apsolutno nikakvo značenje, ali eto, meni je tako super. Okej, a kaži mi, da li postoje neke stvari koje u seksu generalno koje misliš da stvarno nisu okej i da niko ne bi trebalo da ih radi? Ne mislim.
Zašto bih to mislila? Koje su baš ono štetne, tipa... Ne mislim, stvarno, ono... Mislim, ljudi koji stupaju u odnose su, kako da kažem, zreli, bar se nadam, tako da ono, ako se nekome nešto radi, lupam u toku seksa, ne vidim razlog šta bi ga spriječio. Znači, ako su dve osobe saglasne uraditi nešto, zašto bi to bio problem? Ako su dve osobe saglasne u ovome što ti onaj lik tražio da snimiš? Pa nek urade to, mislim, ne ide nikom drugom na štetu, može jedino njima da bude na štetu, da im se ne svidi ili nešto drugo. Jasno. Da li su ti ikad muvale neke poznate ličnosti? Pa nisu, ne. Nisu, zato što... Prosto, meni možda i jesu probali da pošalju poruku na Instagramu, ali meni su isključene poruke i ja ne primam poruke na Instagramu, isključivo se dopisujem na OnlyFansu, znači ne postoji mogućnost da mi niko pošalje poruku bilo gde drugde. Tako da i ako su slali, stigli mi obaveštenje da te poruke ne primam i stvarno me to ne zanima. Mm-hmm. Kaži mi, da li misliš da je seks najveće zadovoljstvo u životu i mogu li te neke stvari... zadovoljiti više od seksa? Da, mislim zapravo da je seks jedna od, ne baš ključna stvar za sreću, ali jedna od stavki, kao i novac, recimo. Mm-hmm. Naravno da je najveće zadovoljstvo u životu biti zdrav, ne znam, imati lep život i to, ali naravno i novac i seks su tu negde. Dobro, kaži mi, pošto ti ono, deluješ, pogotovo zbog ovih društveno-kritičkih klipova, deluješ dosta inteligentnije od većine influencerki koje se ne skidaju. Da li to znači da devojke koje su pametnije ne mogu da budu mega popularne ako se ne skinu? Pa mislim, postoji dosta mnogo popularnijih devojaka od mene koje se recimo ne skidaju. Zavisi, pa, to, da. Pa da, ali zavisi sve. Ako nekome odgovara da se ne skida, po meni je to okej. Okay. Mhm. Koje su ti tri najbitnije stvari u životu? Ako možeš da ih poređaš. Čekaj sad sekund da razmislim koje su mi tri najbitnije stvari. Baš glupo. Seks, droga, rock'n'roll. A što slušaš kad si već pomenula što slušaš od muzike? Psytrance. Da. I samo to? Pa elektromuziku uglavnom. Da, znači ono pitanje za marihuanu, to si lagala lagano, dobro. Šalim se naravno. Kaži mi... da li se nekad osjećaš poniženo, na primjer sad, mi smo ceo intervju razgovarali pretežno samo o seksu. Dobro. Da li se nekad osjećaš uvređeno kao, pa ljudi, znam ja i druge stvari, nemojte to? Ne osjećam se uvređeno, to je prosto neka moja profesija i ja se time bavim. Da. I mislim, ja ne znam kakvo drugo pitanje mogu očekivati, šta bi ljudima bilo interesantnije. Ja sam ponudila to ljudima i prosto očekujem i takva pitanja. Da, ali bi mogla da pričaš o ne znam, geopolitici, naprijed? Ne bih mogla, zato što me to ne interesuje i ne znam ništa o tome i ne želim da se blamiram, tako da ono... Da, kaži mi, da li je vreme za geopolitiku dolazi kad prođe vreme za seks i da ljudi... Očigledno. Da, i ljudi koji se lože na politiku da imaju vremena na uštrb seksa. Pa nemam pojma, verovatno imaju, ali... Koliki misliš da je problem seksualna isfrustriranost ljudi? Pa ja mislim da je to zapravo mnogo velik problem. Kada ljudi ne bi bili toliko po pitanju toga isfrustrirani, svet bi bio mnogo bolje mesto nego sada. Mm-hmm. Znači da su ljudi nedojebani. Da. Kaži mi što misliš o Andrew Tate-u. On je legenda, čovek. Stvarno. Znači, čovek je uradio ono što niko nije uspeo u roku od nedelju dana. Bukvalno su svi saznali za njega i ja njega jako poštujem, zato što je on čovjek toliko uverljiv kada priča neke stvari. Znači da to nije realno. Čovjek stvarno priča pametno i o politici i o stanju u svetu i sve. U nekim stvarima preteruje, ali to je prosto on i zna kako da privuče publiku. Zato se kod nas sad stvorilo 1.000.000 Andrew Tate, jel, balkanski, koji su ono po meni dno dna i samo blede kopije njega. Da, znači svaka kopija je... Naravno. Ali on ima neke stavove koji se realno kose s tvojima. Da, ali mislim, on priča o tome da bi privukao samo pažnju na sebe. Da li misliš da on veruje u to što priča ili ono samo žele?
Pa ja iskreno ne verujem da on, zato što u par intervjua njegovih koje sam gledala, on je čovjek bukvalno počeo sam sebi da se smeje. Prosto ono, kao da nije verovao kakve stvari on izgovara. A kaži mi, kad pričamo ono o muškarcima i o njihovoj kao energiji i toj privlačnosti, šta je tu tebi kao najbitnije? Da li ta telesna građa, da li se zaljubljuješ u čoveka na osnovu načina na koji priča, na osnovu fizičkog izgleda, na osnovu čega? Evo ovako, za početak, fizički izgled je prvo što primetim kod nekoga. U momentu tom, naravno da će fizički izgled da te privuče. Ali nakon toga, naravno, kroz dalju konverzaciju sa tom osobom, vidim kakav je, da li ima smisao za humor, ne znam, da li je ovako harizmatičan. Sve te, kako da kažem, neke površne stvari me privuku. Nažalost, onda te kasnije, kako ono, zalazimo dublje u odnos, tako mi je, ono, gledam kakva je osoba zaista, ne znam. Znači, počne od toga i... Da. I onda posle preraste u nešto. Tako je. U nešto ozbiljnije. Naravno. A kaži mi, koji su, po tvojom mišljenju, najveći problemi savremenog društva? Realno, kad ti nemaš probleme, nema ni društva. Pa ne znam, ne zamaram se previše time. Ne znam, stvarno se ne zamaram time previše. Ne razmišljam o tome. Razmišljaš nekad ono o socijalnoj pravdi? Ne, zato što je to samo bespotrebno opterećivanje same sebe. Ja se fokusiram isključivo na sebe. Ne interesuje me ništa šta se dešava oko mene i što direktno ne utiče na moj život. Ali ti utiče na tvoj život ono kad vidiš decu da prose i tako? Pa ja koliko mogu njima da pomognem, da im dam neki dinar, okej mi, ali ja stvarno tu njima ne mogu više od toga pomoći. Da li bi napravila nekad neku humanitarnu akciju na OnlyFansu? Razmišljala jesam o tome i možda se nešto tako desi u skorije vreme. Iskreno, pretplaćena sam na dosta nekih... ne znam, stvari koje recimo pomažu bebama koje su prevremeno rođene i to, i ono, zadovoljstvo mi je pomoći tako u tom nekom smislu. Nije sad ono da sam nešto preterano human, ali eto, koliko mogu da pomognem, zaista pomognem. Kaži mi, da li misliš da je kao sve više ljudi liberalno, odnosno da mlađi ljudi sve više i više prihvataju tvoju delatnost i to čime se baviš, a stariji su kao zaostali, ili obrnuto, i kako gledaš na te generacijske jazove? Šokirat ćeš se kada ti kažem da stariji ljudi mnogo više prihvataju ovo čime se ja bavim nego mlađi. Jer imaju para. Mlađi mnogo više osuđuju, a stariji prihvataju. Desilo mi se da sam bila na jednom putovanju gde su bili pretežno ljudi uspešniji od mene, a i stariji dosta, gde su svi bili u šoku. Čekaj, ti se time baviš, kako ti uspeš da zaradiš od toga kada sve to postoji na internetu za džabe, bukvalno. I oni su prosto bili ne šokirani, nego oduševljeni činjenicom da ja mogu zaraditi ono, od toga i priuštiti sebe, eto, taj neki lagodniji život. A kaži mi, kakav si džak bila? Pa vrlo dobar, odličan, zavisi. Zavisi od... Pa da, mislim, zavisilo. Ono, vrlo dobar, odličan, nikad nisam preterano učila, ali kad mama, na primjer, ode u školu i kad vidi ocene, ja onda naučim sve, ono, puče tvorke, petice, a pred toga se kečem. Postoje li vam zemaljci? Ma naravno da postoje, pa sigurno nismo sami ovde. Da li oni imaju OnlyFans? Pa ja se nadam da imaju. Kako ćeš ti na Marsu da zaradi? Ja, pa ne, zamorat ću ja tako. Ne, stvarno, da li veruješ da postoji kao negdje u svemiru život? Pa dobro, ne verujem sad u vanzemaljce onako da su, ne znam, zeleni, narandžasti, rozi, ne znam, ali verujem da postoji verovatno neki drugi oblik života, čim mi postojimo ovde i koliki je prostor oko nas, ono, oko te jedne male i jadne zemljice, znači verujem da postoje sigurno neki, znate, život, organizmi, bilo šta. Nemoguće da smo mi jedini ovde. A kad bi bila životinja, koja životinja bi bila? Koja bi voljela da budeš? Koja životinja bih voljela da budem? Lenjivac. Zato što on onako jadan samo spava, po ceo dan i ne radi ništa. To bi im bilo top.
Da li misliš da realno si htela da se baviš nečim drugim, ali te mrzelo, kao je ovo ti je lakše, zašto imaš najviše slobodnog vremena i bleje? To što si rekao da imam najviše slobodnog vremena, to mi zapravo stvarno odgovara i nekako sam sebe našla u tom kreiranju sadržaja i mnogo mi se dopalo. Nije mene ništa smaralo sad da ja radim i to ja sam imala naravno posao pre OnlyFansa, radila sam 3 godine u fabrici po smenama, nije mene smarao taj posao. Mene je smaralo to što ja dovoljno nisam plaćena za taj posao. Jer moraš se složiti sa mnom u privatnim firmama, znaš već kako tretiraju radnike i sve to, to nije uopće za pohvalu, niti bih sad pričala o tome. Ali eto, nije me nikad smaralo ništa raditi i mene ne smara da ja sad odem i da očistim WC nekome, ali želim biti plaćena. Mm-hmm. Razumeš za to. Da li veruješ u muško-ženska prijateljstva? Ne verujem. Verujem u slučaju ako su muško i žensko prijatelji od malih nogu, pa kao ajde i donekle ovako sad. Dečko da mi dovede neku drugaricu da upozna negdje i da kaže, ovo je moja drugarica, upoznao sam i sljedeći, idemo mi sad na kafu, ne može druži. Ne bih mu dozvolio. Ne, ne bih. A nisi uopšte ljubomorna? Pa nisam ljubomorna, ali ne može. Da li ti ono, nemaš nijednog druga muškog? Nemam iskreno nijednog muškog druga. Znači, svi drugovi koje imamo ono, su njegovi drugovi i to se viđamo isključivo kada nas dvoje blejimo sa njima i to je to. Mhm. Ali kako to da bi bio ljubomoran na nekoga s kim ono, zablejiš, odigraš pikado, ali nije ljubomoran na nekoga kome... Kakav pikado? Na kakav pikado si sad aludirala, pošto stvarno nemam pojma. Ne, nebitno, završi pitanje, opušteno. Ne, kakav pikado? Sad mi kaži kakav pikado. Pa, da li prijateljski ili neki drugi ljubavni, može neko vince uz to, pa neka kafica, ovo, ono, pa posle pikada nešto, zavisi. Ne, ja sam mislio da imate nešto baš s pikado. A šta si ti mislio? Nešto baš uže vezano za pikado, pa sad razmišljam strelice, kao šta. Koje je najluđe mjesto na kom si imala seksualni odnošaj? Najluđe mjesto na kom sam imala seks, to je bilo usred bela dana na punom parkingu između dvoje kola. U susret tim kolima su išle dvije porodice. Znači, naša kola su bila između ovako, a sa strane su bila jedna i druga kola. I te dvije porodice koje su išle, znači trenutak, bukvalno par sekundi nakon što smo mi završili te dvije porodice, ulaze jedni u ovaj, drugi ovaj, a mi između u kola. Mm-hmm. Eto, da su nas uhvatili u tom činu, bilo dve bi... Dve porodice su vas uhvatili? Ne. Pa šta je bilo, ono, ko vršenje nužne na egzitu, ono, uapa, sve se po... Pa da, na brzaka, onako. Da. Jel te to loži to u javnosti, recimo? To mi je cool, ali to, na primjer, ne može se isto prezentovati ljudima na OnlyFansu, zato što pravila su takva. Uh-huh. A kaži mi, pratiš li rad jedne od naših gošće, Milf Lili? E, ona mi je okej. Okay. Nju baš gotivim i onako simpatičam i vidi se da uživa u tome što radi. Mm-hmm. Ali ona nije snimila nikad To je, ona ne snima baš pornografski sadržaj. Koliko ja znam, snima. Ja pratim na Twitteru. Mislim, objavljaju mm-hmm. tako nešto. Dobro, onda ja nisam izgledala. Pa nisi ispratio lepo. Da, mislim, ona njoj je fazom bio da se samo skida i na javnim mestima. Ali da, da. I nije imala nikad da ja razumem, znam. Imalo odnose i to, da. Da, a kaži mi, jel gledaš nekad, jel mogu da te uzbude gej pornić? Ne. Ni jedni, ni drugi? Ne, mene to stvarno ne privlači, ne bih nikad ni pogledala, sam ono par puta, eto, čisto iz radoznalosti, inače ne gledam. Uh-huh. Nemam ništa protiv, ali ne gledam, ne interesuje uh-huh, to. Uh-huh. A zašto si izbirljiva toliko? Ono, šta tražiš da vidiš? Pa tražim da vidim odnos dečka i devojke. Da, ali šta tražiš da vidiš, mislim ima milion takvih snimaka, da. Ali šta konkretno u porniću je tebi najbitnije za... Pa vidi ovako, u pornićima mi je najbitnije da devojka ima olike sise i oliku guzicu i onda to mi je ono u full da gledam. Zašto? Pa zato što ne znam, ja to prosto nemam i onda mi je okej vidjeti nekog drugog, mislim vidjeti... Egzotično. Tako je, da. E bi uradila silikone nekad? Ne, nikad. Zašto? Zato što sam naučila da volim sebe ovako kakva jesam. I ja smatram da su meni ove male grudi samo plus. Kada bih uradila već silikone, onda bih verovatno želela i usne odraditi i sve to ne znam, ali želim ostati prirodna.
to nikad neće izaći iz mode. Mm-hmm. A silikoni sigurno jednom hoće. Ovaj, nemoj se uvrediti, jel te podsjeća to na, na onu priču ovaj, što si pričala kad sam te pitao za veličinu penisa, kao... Ne baš. Tešenje, ne. Ne. Dobro. Vidi, vidiš, sad ti shvati, vidim da si shvatila neku malu kao logiku u tom. A kaži mi, jel imaš kao predrasude prema nekome, tipa kad vidiš devojku, tipa, ono, treba da imaš neki, ili se upoznaješ devojku Dobro. Koja ima urađene silikone, tipa usta, jagodice, sve, i ovaj, treba se upoznaš s njom, i kao, jel imaš predrasude na osnovu toga kako ona izgleda? Ne. Uopšte, ja nemam predrasude. Znači, dok ne upoznam tu neku osobu i vidim otprilike kako ona razmišlja, o čemu priča i to, ono, može, na primjer, osoba cijela urađena od glave do pete. Cijela plastična. Ali to ne mora da znači da je ta osoba loša, niti da je neobrazovana, ne znam, da je neki debil, ono, može to super osoba, okej. Tačno, ono, vidiš neku osobu koja je, ono, skroz normalna, onako sa naočarima, ne znam, onako mica sva neka, ali može, ono, neka debilčina, sad čovjek Bože. Ja, možda mi navedeš jednu naučnicu sa silikonima? Ne mogu. Mislim, ono... Ne mogu. Ovaj, a kažem, jel imaš predrasude prema nekim drugim ljudima na osnovu izgleda? Kao, ne. Jel si dobro u tom procjenjivanju čim vidiš čovjeka, dobro znaš ko je? Ne, nisam dobra uopšte. I prosto ne sam sebi da dozvolim da imam predrasude, znači dok ne upoznam nekog. Mm-hmm. Zašto bih to... zašto bih ja sad o nekome stvarala sliku na osnovu njegovog izgleda? A kaži mi, jel... Anisa, ovaj drugarica sa kojom često snimaš videe Dobra. I koja ti je isto stepsis, u stvari nisam sigurna, Gaga, znam da je stepsis, ne znam da li je Anisa stepsis. Pa nije niko stepsis, ono, to je samo za potrebe klipova. Pa to, da li je pa, liku stepsis? Dobro. Ovaj, jel ona isto snima za OnlyFans? Ne, ona uopšte devojka nije iste priča. Uh-huh. Ali se snima sa tobom i sviđa joj se tvoj humor. Pa zanimljivo joj je. Evo viš, to je recimo baš zanimljivo, ona nije iste priča, ona je koliko se meni čini fitness instruktorka. Yes. Ovaj, ali joj se dopada kao tvoj humor. Nekako nekim ljudima je nespojivo ono što nikad ne bi rekli da ti kao stvarno se baviš time na osnovu klipova koje snimaš na TikToku. Da li, ono, da li bi to tebi bilo čudno kao da ne poznaješ sebe? Pa ne bi mi bilo čudno, zato što prosto ja kreiram takav sadržaj na TikToku. Mislim, jasno je da to, ono, treba da te uputi na neku drugu platformu. Bar ja imam utisak da ostavljam takav neki utisak ljudima. Mm-hmm. Kaži mi, koje bi povrće preporučila za masturbaciju? Pa ne znam, možda patlidžan, on je najveći, najdeblji. I da li je to moguće uopšte? Pa ne znam, nisam nikad probala, ali ako budem probala, vidjet ćete na mom OnlyFansu. Jesi probala nešto od povrća i od predmeta iz kuće neradinosti? A šta misliš o ovim sex shop omajgalima, o povocima, glupostima? Pa super, mislim koga šta čini srećnim, što da ne. Jesi ti nekad radila to? Koristila to? Pa mislim koristim sad u svakodnevnom snimanju, ono, za OnlyFans i to naravno pomagala neka igračka i to zavisi sa šta je ljudima zanimljivo da gleda i šta mi neko traži. Šta koristiš od pomagala? Sve. Mislim, nikad nisam koristio, pa ne znam, verovatno. Pa ne znam, mislim, ono, dildo i to je to, ajde, butt plug nekad i eto. Ništa pretarano, ništa sad nešto hardcore, ne znam, ako misliš da će ti reći one štipaljke za bradavice i ne znam, te povoce, ovo ono, ne baš. Šta će ti štipaljke kad imaš već izbušene, realno? Pa dobro, ovu drugu nemam, kao i bar jednu. Da, imaš jednu, ono. A što se tiče tih dildoa, dobro. Jel ti tu koristiš jedan dildo svaki dan, isti, ili imaš set dildoa? Pa imam set, ali ja imam svoj omiljen i tako da je to samo taj omiljen, ono, forsiram. Mhm. Mm-hmm. Koji mi je onako najveći, najudobniji, eto taj. Da. A ovaj, da li postoji razlika tu u teksturi, recimo, uvek možeš da nabaviš dildo koji je veći od tvog dečka? Da li je u teksturi razlika ono kad ostiš meso ili plastiku? Pa naravno da je razlika. Mhm. Stvarno se vidi razlika. Po kako se ne vidi razlika, mislim imaš pravo, imaš veštačko sad. Jel veštačko možda bude bolje od pravog? Ma nema šanse. Mhm.
ništa živu silu ne menja. Naravno da ne. A kaži mi, kad si prvi put počela da te koristiš igračke, tipa bat plagove, ono? Pa kada sam krenula snimati za OnlyFans, videla sam da se ljudima to dopada, pirako, hajde, nisam pre toga zapravo nikad koristila ono, tako neke stvari. Kad si prvu nevinost izgubila? Ajde. Pa, ja mislim sa... 17 godina. Ne sećaš se? 17, moj ne sećam se, to bilo davno. Šalim se, sa 17 godina. I kako je to izgledalo? Je li ti to... Očajno. Bilo mi je katastrofa. Ispričaj nam kako je to bilo. Pa ne mogu sad baš toga da se setim, ono, ali iskreno sećam se da baš i nije bilo nešto full. Kako bi bilo ono, prvi put probati, razumeš, tako nešto. Ne baš lepo iskustvo. A kako si se onda vratila tome posle? Pa kao i svako drugo žensko. Da, navikla si. Naravno, navikla sam. Navika. Navika. A kaži mi je li ti to posle bio dečko ili kako? Jeste, to je bila duga veza. Mislim, ne baš preduga, ali ono godinu dana, tako da... moje sve veze su bile duge. Da, a kaži mi mnoge devojke ono, neće odmah da stupaju seksualni odnos sa dečkom koga upoznaju. Pa, jel ti imaš neku, jel ti imaš neku, sad kasnije jesi li imala, pošto si sad u vezi, jesi imala neko vreme određeno, da li imaš neko zacrtano vreme nedavanja? Ne, mislim, ono, zavisi kako se skontaš sa tom osobom. Ja uopšte, mislim da je to glupost, kao ja ulazim u vezu, neću spati sad sa momkom mjesec dana, na primjer. Prosto, ono, ako vam se to desi, ako vam prija u tom trenutku, ono, što da ne, mislim, svi smo mi odrasli ljudi. Ok, kada si mlađi, onda kao, ajde, ali sad već kad smo starije, imam 26 godina, sad kao ja da sedim i razmišljam, sad ja njemu neću dati mjesec dana, mislim, to je stvarno glupo, ono. Da. Ali ranije se nije imalo nigde. Pa dobro, nije imalo gde ranije, da. Sad imam. Kaži mi, ko ti je najseksualno privlačniji od sportista? Srpskih. Niko, ne gledam uopšte naše sportiste, niti me interesuju. A da li imaš nekog celebrity crusha? Ne, nikad. Nikad. Kad sam bila klinka, možda ono Justin Bieber mi je kao bio, naravno kao i svakoj klinki. Ono kao, jao, kako je sladak, ono... Ali sad, ne, mene to ne zanima uopšte. Mislim, zašto bih ja maštala sad o nekome, ono, sa kim znam da neću, ono, niti ikad progovoriti jednu rečenicu i to, stvarno, ono, ne, to me ne privlači nikako. El te loži sexting? Pa loži me, naravno, što, ono, meni je to hot, previše. Da, nekim ljudima je to bolje od seksa. Kako to objašnjaš? Pa evo, objasnit ću ti tako, zato što, na primjer, dečko moj i ja, kada smo razdvojeni, mi evo posle 3 godine veze i dalje imamo taj neki sexting. A, mice. Mice, baš. Ali meni je to, na primjer, cool, ja to volim. I šaljete materijale isto jedno drugo. Naravno, da. A kako, jel se ti onda osjećaš nekako, kao ti kažem, ono, kao da si radila džabe? Ne osjećam se. Jel shvataš svoj posao kao posao uopšte? Da, shvatam, zato što prosto živim od toga. A realno za dečka to radiš i džabe? Naravno. Da, ono, mislim, meni je tetka stomatolog, na primer, i ona meni popravlja zube džabe, sad si me naterala znači, to o tome je... da razmišljam, ali to je njoj dalje posao, da li je njoj lepo da mi, ne znam. Pa ja pretpostavljam da je baš lepo da ti popravi zube za džabe. Da. A kaži mi, što se tiče same pošto se približavamo, jeli, kraju intervjua, ljudi, različiti ljudi vole različite takozvane cam shotove, ono, različite završetke. Da li se tu slažeš s publikom? Koji je tvoj omiljeni završetak seksualnog odnosa? Jednako. Da, sve jednako, okej mi je, ono, svuda, ne bih sad previše detaljišem, ali okej mi je sve. A jel ti publika baš traži posebno i da li se posebno naplaćuje to? Ne, zavis. Taj snimak toga? Pa, zavis sa šta traže, mislim, ono, mogu ja sve posebno naplatiti, ono, sad zavis, mislim, šta baš traže.
taj neki, ako te baš zanima, taj neki završetak, ono, nemam sad konkretno, ono, samo snimak kao završetka, nego već kako teče snimak, pa kaže, znaš šta, ja bih volao tu, tu, tu i tu, i ono, ne naplaćujem to naravno dodatno. Uh-huh. A da li, da li imaš neko kao vremensko ograničenje, ili ti kao ljudi uplate, pa ti kao to kad snimiš, snimiš, ili se to dešava tokom live-a? Kako to ide? E pa zavisi sad. Naprimjer, na svom nalogu on the fence-u moji pretplatnici mogu meni naručiti, naprimjer, custom snimak. I sad oni meni tu napišu neku ideju šta bi oni voljeli da glede. Uglavnom mi traže solo snimke. Ne sa dečkom. Uglavnom su solo snimci i ono, traže mi, kaže, e, hoću to, to i to da imaš obučeno, hoću radiš to, to, to i to. Ja njemu naravno, ja sad ne vodim time što je on napisao, već ono nekako u svojoj glavi zamislim kako bi to najbolje izgledalo. I uvijek budem u pravu. Bukvalno lik koji mi traži tako nešto se oduševi snimkom. Mm-hmm. Naprimjer, postoji takav vid, ne znam, snimak je to. Postoje snimci koje ja, naprimjer, snimim ovako sama, koje ja hoću, pa onda pošaljem recimo svima, jel te, za kupovinu i to. Postoje, znači, live-ovi koje radim jednom nedeljno i tu isto, ono, ljudi mogu da mi traže svašta nešto, gde me naravno gledaju uživo. I postoji sadržaj koji ja kačim, ono, na svoj zid. OnlyFans je isto kao Instagram. A znači, zašto to radiš samo jednom nedeljno? Live? Da. Pa, koja bi bila poenta da radim live, ono, non-stop, svaki dan? ne znam. Pa, zato što, eto, na primjer, nedeljom kada su ljudi slobodni, na primjer, od 9 do 10 ja napravim slovo. Live, tako je. Na crveno slovo, kad se odmara, ja baš tad palim live, 7 i to je to. I malo se ispričam sa njima, vidim šta ljudi žele da gledaju, ne znam, šta im se sviđa, da li bi vole neku novu devojku, ne znam, da vide kod mene, lupam da odradim saradnju sa nekom i to. I tako s vaših nešto ispitam i to je to. Ali ti nekad ljudi se žale na svoje lične probleme, ono, jao, ne znam. Pa žale se, da. Umro mi je ker, dobio sam otkaz. Da. Ja to se uvijek rado saslušam. Ja volim da slušam tuđe probleme. Mislim baš ono da dobro onako mogu da ih poslušam i da ih posavetujem. Tako da nije mi to problem. A kako izgleda tvoj live? Moj live? Mm-hmm. Šta radiš na njemu? Pa vidi ovako, ne znam, upalim, ono, obučem se naravno pre toga, lepo se našminkam, ono, ne znam, sredim se i to i tako sedim na kameri i recimo u chatu lupam, momci pišu, mislim, ono, ne znam, postavljam mi svakakva pitanja, najviše volim tu komunikaciju sa fanovima, to mi je recimo top. Postavljam mi svakakva pitanja, ne znam, da li si probala, ono, da ja pričam, razumeš o svemu tom i baš sam onako opuštena. I recimo, ako mi neko tipu je baci neki tipić ovo, ono, i zatražu radi to, to i to, nije nikakav problem, uradim sve. Mm-hmm. A to funkcioniše otprilike kao, mislim, pošto su verovatno mnogo više ljudi gledalo TikTok live-ove. Da, pa otprilike je tako, samo naravno na TikToku nema, ono, skidanja i toga, već, ono... Da, nečeg drugog, ono, bez veze. Ne znam, daću ti lupam, poslaću ti gift, ti sebi na čelu napiši moj nick, lupam. Da li ti je to okej? Okay? Da ljudi pišu nick, što se dešava na TikTok live, znači uplati ti neko pare, ti napišeš markerom ime. Pa nek napiše, ono, šta sad, mislim, meni je to okej. Okay. Šta ima veze? Jel ti deluje malo, pošto većini ljudi je tako, da li ti deluje ko debil taj koji piše po sebi? Pa, ono, mislim, ako mu je ovaj neko poslao gift, taj neki, to, ono, nek piše po sebi šta sad. Mislim, jeste, onako, malo mi je smešno to kad vidim, ali ne mislim da je debil taj neko. Mislim, uh-huh. Ono, ljudi rade, vidi, i mnogo gore stvari od TikToka, tog i OnlyFans i svega, rade mnogo gore stvari za pare, a to što će neko sebi markerom napisati na TikToku ime ili na OnlyFansu izrkati pičku, razumeš, to je, ono... Da, ali vidiš, jel ti se desi nekad da ono, vidiš bilo šta, znači rekla si ljudi rade gore stvari, da vidiš neku od tih gorih stvari i kažeš, pa jel moguće da i ovo ljudi rade za pare? Ali svako ima svoju cenu, to jeste realno tako. I, na primjer, ako se sećaš ono što je bilo kao onaj Dubai porta poti, ono ne znam, ljudi su kao gledali, da... Ljudi su na to gledali sa gađenjem. E sad, ti si malo stariji i sad verovatno se sećaš da dok smo još imali one stare telefone, bio onaj infrared kad smo prebacivali snimke, a ako se sećaš, da, onog snimka Two Girls One Cup, tako se zove, jel da? Ne. Ne sećaš se toga. Šalim se. A ja sad da me ispaljuješ tako. Znam, sećam se. Uglavnom, to smo mi svi onako gledali i bili smo šokirani, onako kao klinci. Ja sam bila ono u fazonu, bila sam šokirana, ali ono bilo mi je samo odvratno i to je to.
Ja sad, meni je čudno da se ljudi danas šokiraju tome što se radi u Dubaju. Pobogu, pa to se ne radi samo u Dubaju, to se radi u celom svetu. Radi se ovdje u Beogradu. Sada, u ovom trenutku, verovatno neko nekom sera usta, razumeš? Ali jeste tako. I ne znam, ljudi su ono kao šokirani, kao jao, Bože gospode, što oni rade. Veruj mi da neko od ti koji su toliko fini, da im neko dođe da im kaže, evo ti 50.000 evra da ti serem usta, pitali bi li ima još. Gladni smo. Da, recimo. Da, jare i pare dobiješ. A da, mislim, da li misliš da baš svako ima svoju cenu? Da, mislim da svako ima svoju cenu, definitivno. I da li postoje stvari, tipa, evo, da li postoje, ako svako ima svoju cenu, da li postoji cifra za koju bi ti dozvolio da ti neko sere usta? Brate, ne, iskreno, ne znam. Ne znam kolika bi to cifra morala biti, kao prvo. Ja iskreno to sam poprilično gadljiva i ono, ne znam baš da li bih uspela. Pa ne znam, ali ako si rekla svako ima svoju cenu, ono... Pa dobro, sad sam malo više sebe ukanalila, zato što će sada ispadne kao, ona bi pustila ovo, ono, ne znam. Ne znam, iskreno, ne mogu sada da pričam o tome, verovatno, kada bi, sad ne znam, bila neka... ono ogromna, ne znam, cifra koja bi te ono obezbedila, razume se, ceo život i to, znači da ti budeš ono baš full, bogat, uspešan, ne znam ja šta, ne znam, možda. Ali iskreno sad iz ove perspektive nemam potrebe za tim, zato što prosto odlično zarađujem. Ne pričamo hipotetički, ne pričamo o konkretnim stvarima. Pa dobro, ja ne volim baš da pričam tako, ja više volim pričati o onome što znam, razumeš da će se desiti i to, ovo su... šanse skoro nikakve. Tako. A šta misliš o blažoj mnogo varijanti, pošto je ona kao postala mainstream prihvatljiva, o takozvani golden shower. Neki ljudi kao priznaju da to rade za džabe. Kao. Pa meni se, to ne, meni se to ne sviđa, stvarno. Ni, kažem ti, i za to isto ne dopada mi se da ja to praktikujem, ali ako neko drugi praktikuje, nemam problem sa tim, stvarno. Ali prosto nije neki moj fetiš sad, neki moj trip, ne volim to. A kaži mi, da li vaša veza izgleda kao sve druge? Ono, da li se ono svađate oko toga da idu prljave čarape ili i ono da imate svakodnevne probleme koje svi parovi imaju? Ili je drugačija? Pa mislim, imamo naravno svakodnevne probleme i to samo što smo ovako malo luđi, pa kao ljudi misle da je nama sve ono kao bajno, fino, ne znam. Mi baš onda idemo svuda, na primjer, uvijek smo nasmejani, pozitivni, ovo ono, naravno da nam se dešavaju svađe, ono, gde, ne znam, se posvađamo oko nekih, ne znam, stvari, recimo, što si ti meni rekao ovo, ili što sam ja tebi rekla ovo, nebitno, ili što si uradio to, to i to, naravno, kao i u svakoj vezi. A da li ste imali baš neke žustrije svađe? Nismo imali, ne, uglavnom se svađamo oko glupo. Uglavnom se oko gluposti svađamo, nisu sad neke ono stvari koje nas mogu koštati veze i to. Nismo nikad imali tu neku situaciju, što je, na primjer, neku svađu zbog koje bi se mogli ono, razići. Ili... Kako ste se upoznali? Pa mi se znamo ceo život zapravo. Stvarno? Da, mi smo se družili od malena. I kako ste provalili? Pa, provalili smo tako što sam se ja zaposlila u istoj firmi kao i oni i premestili su me kod njega u smenu i ono, išli smo zajedno, ne znam, on je, to je išao sa mnom napolje kao na cigaru, ovo, ono, i kao, eto, dogovorili smo se jedno večer za blame, ovo, ono, mislim, i tako, eto, tako smo krenuli da se viđemo, ono, više kao drugari i na kraju smo, eto, završili u vezi. Da, što misliš o tome, recimo, ljudi kažu da u današnje vreme, kao klinci ovi mlađe generacije, da oni više... muškarci naročito da su malo postali kao servilni, da ne prilaze devojkama i da je došlo do neke seksualne krize. To je tačno zapravo. Ja sam evo skoro videla baš snimak na TikToku. Dečko snima neku devojku koja stoji u daljini. Snima je telefonom i onako ubliži, razumeš, zoomira je skroz i kaže, da ne znate možda ko je ova devojka. I objavi to na TikTok. Znači, lik je snimio devojku koja je mogao da priđe za to vreme i da je pita za Instagram ili nešto nebitno. Ne, on je nju snimio kad će na društvenu mrežu, ne znate ko je devojka, da bi se on njoj javio putem Instagrama. Muškarci nas nemaju muda da priđe devojkama. Ali ima fun fact u vezi te priče. Taj dečko o kom pričaš sam ja. Nisto ti. Jesam. Ne, nisam tebe uopšte videla. Jesam, ali nisam ja pitao za sebe. Nego smo teli da pravimo sprdnja klip zašto je drugar kom se sviđala konobarica nosio grudnjak neki. Dobro, izvini, ali svakako opet ne, lagano, to mi je... Ne, naravno. Da, ali svakako, evo, skoro sam videla neki snimak, bukvalno, ne znam, snimak, nisi bio ti u pitanju, nisam videla, znači, ni tvoj, ono, ni ništa.
Da. Nego, ono, videla sam, eto, da je neko to objavio, pa je meni malo nelogično da si ti, nebitno je da si ti u pitanju, da, da, čekaj, da, da. Zar nije logičnije prići osobi naravno, koja stoji pored tebe, nego je kao ono neki onako creepy lik snimati, razumeš, sa strane, i kao je, i objaviti na društvenu mrežu da svi to vide, kao prvo ti snimaš osobu bez njenog znanja. Da, razumeš, ako ti kažem, ono, zar nije lakše prići osobi? Da, a da li ovaj, da li si ti nekad startovala likove? Pa nisam. Nisi nikad? Ne, nikad. Uvijek su oni te... Jel misliš da je to normalno ili kao ne možeš... Pa ne znam, ja bih startovala recimo nekog da u ovom slučaju nemam dečka i da se meni lik svidi, naravno da bih mu prišla i rekla, e, brate, ono, ne bih mu naravno tako rekla, rekla bih, e, ne znam, možemo da razmenimo Instagrame, simpatičan si mi i to, ja stvarno nemam problem taj. Uh-huh. Meni ako se neko dopadne, ja ću mu prići. Da, i čika Zdravko možda. A do, ne baš čika Zdravko sad, ali ajde, tu neki malo koji nije čika može proći. Dobro, pa no, zato što su se sve žene lože na Zdravka Čolića, pa zato. A dobro, ajde to sad, okej, okay, ajde. Znači, ovaj, rekla si da slušaš tu Psytrance muziku. Da li su ljudi na tim, recimo, festivalima liberalniji? Ja mislim da jesu i da je to neko nepisano pravilo. Jer ja kad god odem tamo, ljudi, recimo, ono, nemaju predstavu šta se dešava oko njih, svi su nekako u svom svetu, nebitno sad u kakvom su oni stanju, da li pijanom, drogiranom ili normalnom, prosto ljudi ne obraćaju pažnje ni na druge. Mm-hmm. Tamo bleje u mestu i... Pa, bukvalno, svako vodi svoju politiku. Mm-hmm. I zato najviše volim da kažem tako neke, ono, naprimjer, tamo mi nikad u životu niko nije prišao, bilo je, ajde, par situacija gdje neko prišao da se slikamo i to, ali ono uglavnom te niko da izvinješ ne jebe 2% i ono svi nekako su u nekom svom svetu, slušaju muziku, što je meni okej. Okay. Uh-huh. A šta misliš o nekim, koja je granica u tim seksualnim perverzijama u smislu da li misliš da bi trebalo zatvorski kažnjavati kao što jeste sad kažnjivo neke, ne znam, gluposti tipa zoo, stvari. Pa dobro, to je već sad ono bolesno. Da li si nailazila na takve likove na OnlyFansu koji su spremni nisam da plati ne, kao za to? Ne, nisam nailazila na to i drago mi je što nisam naišla na to jer bi instant popio blok od mene. Ja to ne podržavam nikako, to mi je prebolesno. Uh-huh. A da li neko zbog nekih drugih stvari dobija blok koje su legalne? Pa dešavalo se, eto, možda dva lika koja sam ono blokirala da su baš došli tu i ono počeli da smaraju, je koliko je viđanje uživo, ne znam, mislim, ja to stvarno ne radim i ne interesuje me to. I prosto ti mu kažeš, ej, ne radim, to je, sigurno postoji ovo, ono, razumeš, druže, došao si, pretplatio se kad je OnlyFans bio na popust, znači dao si $5, a ne možeš kupiti klip od 15, ako ti ga nudim, razumeš, kupiš klip od 15, ne, on ne može ni to da kupi, znači onda nemaš keša ni platiti seks, razumeš, također ti kažem, zašto bi ti mene uopće pitao koliko košta, razumeš, seks, ja to kao prvo ni ne pružam. Aj imaš, pa da ja kažem. Pa kao da pitaš, razumeš, ali druže, vidi se po tebi da nema, znači, ono. Da, a da ti dođe neko ko ima, da li bi imala tu cenu? Ne bih nikad nisakim spavala za novac. Mm-hmm. Spavam sa svojim dečkom, to mi je sasvim dovoljno. Pa dobro, i to radiš za novac. Pa dobro, da, ali ne samo to... za novac. Pa zarad svog užitka. Da, da, da. Znači, može za pare, ali ne samo za pare. Tako je. Odlično. Da li bi menjala neke drastične stvari na svom izgledu? Recimo, da li bi promenila boju kose ili tako nešto? Ja, ti znaš da sam ja do juče bila bukvalno tamna. Znači, tamna sam bila, evo danas sam plavuš. Mm-hmm. Da ti to nisi provalio, ne? Nisam. Dobro, nisam nebitno, stigao. Eto, to sam uradila, nisam stigao da provalim. Nisam stigao da provalim. To sam uradila. Sve ono što ne podrazumeva otići pod nož, bih promenila. Znači, otići u teretanu, ne znam, vežbati, raditi na sebi, promeniti boju kose, to mi je sve okej. Okay. Mislim, za sebe, naravno. Mm-hmm. I ono, ne bih iskreno nikad radila ništa, ono, sad neke modifikacije na telu i to, tipa povećavati usne, grudi, guzicu, to me... Da li te dečko ikad pitao da uradiš nešto na što nisi pristala? Ne. Ono, ja da li pristam njemu palo na sve. Na pamet? Samo kaži, šalim se. Da li te pitao nešto na što nisi pristala? Pa nije me ništa pitao. Ono, zato što zna otprilike šta može da me pita, a šta ne. Mislim, mi... Upoznate. Pa naravno da me upoznao. Kažem ti, poznamo se ceo život i 3 godine smo zajedno, kako me ne bi upoznao. Da. Poznajete praktično bolje od bilo koje. A ovaj, kaže mi, da li vi... Da li vam se ponekad desi da kao i svim parovima, naravno, da...
previše vremena provodite zajedno ili svako ima ono prostora za svoje lične aktivnosti? Pa, da li svuda idete zajedno? Vidi, dešavalo se, ali u posljednje vreme ne provodimo toliko vremena zajedno i recimo ja imam neke svoje obaveze, ja radim nešto svoje i on recimo ide sa svojim društvom i to i meni je to skroz ok, treba naći u vezi to, znači da dečko ima vremena za sebe, da ode sa drugarima da popije piće, ne znam, da pogleda fudbal, ovo ono, nebitno. Treba prosto razdvojiti se malo. Zato što kada smo puno zajedno dođe do tog nekog zasićenja i onda ono dođe i do svađe i znaš, ono, treba prosto imati neki izduvni ventil. Uh-huh. A ovaj, da li ja pretpostavljam da on se ne bavi full time time kao ti? Ne. Ne. Da li, ovaj, da li tu postoje dupli standardi? Da li to njega smara? Ovaj? Ne verujem da ga smara. Mislim, ono, on bi meni to rekao svakako. Što je ženama lakše kao u životu. Ne. A da li ti ovaj, možeš, kao što Andrew Tate zabranjuje, da izađeš sama u klub? Ma naravno, Bože, sad ću ja nikad sama, ne idem. Ja sam ti u kuhinji 24/7, ono, ne idem nigde. Da. Ne, izlaziš. Ne. Jel veruješ u neke teorije zavera, ovaj, da svetski moćnici upravljaju sve? Ne, meni je to totalna budalaština i ne verujem u to. Ništa, znači, od tih teorija zavera po meni su totalno ono glupost. Uh-huh. A kaži mi, jesi li težila nekad tome da tvoja pornografija bude umetnička, kao da zaista ima neku radnju? Pa moja pornografija jeste umetnička. Pa ali da ima fabulu, da nije samo ono... Da uđeš u neki lik, kao i da si... Pa to i radim, samo što, ono, prosto to radim određenim ljudima koji plate za to. Uh-huh. Znači, on mi, kažem ti, ono, bukvalno mi kaže, ej, hoću da budeš to, naprimjer, hoću da mi budeš step mami, samo meni da pričaš, kao da sam ja tvoj sin. Razumeš što hoću da ti kažem? Uh-huh. I ja, ono, totalno uđem u tu ulogu i, ono, baš onako iskidam, onako, dobro to snimim. Uh-huh. El osjećaš neka tremu kad to radiš? Ne. Evo sad imam veću tremu dok pričam sa tobom, recimo, nemam, ali kažem ti, veću tremu sad, na primjer, osjećam nego kad to radim, to mi je onako lagano. Pa dobro, ali možda mi pokažeš kako bi... Ne. Pretplati se na OnlyFans pa naruči nešto pa ćeš vidjeti. E, dobro, pošteno. Pošteno pa u zatvor. Pošteno pa u zatvor. Kaži mi, ovaj... Jesi gledala možda neki, ovo sam te već pitao, ali sam mi je pao na pamet još jedan film, ovaj, koji je malo popularniji od ovog prethodnog, to je ovaj, von Trierova Nimfomanka. Ja sam počela to da gledam, ali nisam odgledala do kraja, čak mislim i da sam zaspala. Što je ti bilo dosadno? Pa bila sam umorna nešto, pa nisam, ali pogledat ću, htjela sam pogledati svakako taj film, tako da. A koje filmove, kakve filmove voliš inače? Jo, pa evo sad ću ti reći, hajde, koji je moj omiljeni film. Mm-hmm. Naprimjer, Testera, to mi je baš omiljeni film, znaš, ono, Slagalica strave, ima, ne znam, bogovca delova. Sov, da, kako god, kod nas ga prevode kao Slagalica strave, tako nešto, da, ne znam. Strave. Da, nije ni bitno. Uglavnom, naprimjer, takav žanr neki, to mi je ono najzanimljivije. Horor. Tako, pa da, horor, ali tako, nije to baš horor, ono da se ti sad prestrašiš, ali tako neke malo bolesnije filmove, recimo, to mi je okej. Okay. To se slasher zove, ti kao horori koji upravo nemaju jumpscare-ove, nego je, bolesne da. Scene. Naravno, ja to volim, recimo. A što voliš to gledati? Pa zašto i sam normalno, verovno. Et, kako ti se sviđa srpski film? To mi je mnogo hardcore, iskreno, to mi je baš onako, mislim... Ne znam kako da kažem, onako ne dopada mi se, to mi je baš onako previše. Prebolesno, da, previše mi je. Gledala sam i posljednja scena mi je, znaš verovatno o čemu pričam, ako si pogleda, ne sviđa mi se. Neću ni da pričam. Nećemo da komentarišemo, ovaj, da. Ali ja recimo imam jednu teoriju da kao horori su isto što i porno filmovi, ovaj, da to nije umetnost, nego filmovi koji treba u tebi da izazovu neki osjećaj, neko osjećanje kao... Znaš što se meni najviše dopada? Recimo, ako si provalio kod horora, prva scena kada treba neko da se ubije, uglavnom su dvoje, recimo u nekoj štali ili u nekoj šupi i, na primjer, ono jebu se, razumeš? I onda izleće taj ubica
I brat, ono, naprijed, ono, prekolje ih oboje, razumeš? E, to je zato što, verovatno, tebi treba da drži pažnju, recimo, kada kreće ta scena seksa, tebi to drži pažnju i onda jednom se to preusmeri na ubistvo, razumeš? Ono, najbrutalnije moguće i to ti, naprijed, drži pažnju. Onda nekako tako sam skontala, već to mešaju tu neku kao prvu scenu, razumeš, kada se dešava tako nešto. A i porno glumice uglavnom glume u hororima, mislim, katastrofalno. E, to sam skontala, kako se zove, u jednom filmu sam videla, ja mislim, neku likušu koja je, ono, porno glumica, čini mi se, baš, ono, sad ne znam, pričamo o istoj stvari. Ne, mislim, imam milion primjera toga. Videla sam uglavnom u jednom filmu glumica koju znam da je porno glumica isto glumila i bila je fazon, ono, prvo ubijena u nekom hororu, ali to je baš, ono, horor niskobudžetni, ono, bez veze neki film. Da. Koja ti je omiljena porno glumica? Pa, Riley Reid, definitivno. Zašto? Pa zato što nekako po građi je sliča kao ja i tako ima tu neku harizmu. Je ti ona uzor u nekom smislu? Nije mi niko uzor, ali mi je ona jedna od omiljenih. A koji ti je omiljeni porno glumac? Lan mi Miami, brate. To je više patriotski. Naravno, da. What is your name? What is your name? Vrhunski, jesi gledala ove naše, jesi gledala domaće porno filmove ne. Nekad? Ove kao koji su profi, ono, ne srpski bajk romanjonac. Ne gledam to stvarno. Nisi gledala Nešu manijaka? Ne. Čula sam za sve to, ali ne gledam to, to me ne interesuje. Iskreno kažem ti, ja ne bih gledala porno filmove, razumeš, uopšte, nego eto, gledam te profesionalne, čisto može pokupiti neku foricu, razumeš, ili tako nešto, ali uglavnom sve sama smišem iz glave. Pošto je to jako teško, jako je teško napraviti to što ljudi rade profesionalno, razumeš o čemu ti pričam, tako da, ono. Da. Jel koristiš, jesi koristila nekad ili probala nekad neka hemijska pomagala, tipa ono španska mušica i te fore? Ne, ja sam čula za to da zapravo ta španska mušica, od drugarica sam to čula da to ne radi ništa, ona je tipa popila tu jednu i ono, kaže nije bilo ništa. Kao limunadu da je popila. Kao limunada, ni da dir. ni da je dir, ne. Da. Ok, a jel si nekad razmišljala o tome kako bi se snašla ulozi u produkcijskoj, recimo, ulozi? Pa mislim da... U rediteljskoj. Vidi, sad ne mogu da ti kažem tačno šta bih ja tu sve isplanirala, ali mislim da bih mogla onako dobro baš izražirati tako nešto, takav neki filmić, mislim da bih mogla to, mislim da bih se dobro snašla. Da li postoji neka poznata ličnost koju bi voljela kao da vidiš u svom filmu kad bi ti bila producent ili reditelj? Naša? Da, recimo. Ne, ni strana isto. Ni strana isto? Ne. Uopće me ne loži pomisao, naprimjer, na poznate neke ličnosti u takvoj nekoj situaciji. Da se vratimo na ovo malo pre, kad si rekla za Milančeta, jel si to rekla kao ono patriotski, zato što je on kao Srbin ili zato... Pa da, više iz tog razloga. Zato što i on ne pravi realno profi snimke, ono, mislim, uglavnom nije poznat po tome, nego po onim kao... Pa jeste, on pravi profi, mislim, ne znam sad za koje ono kuće i to, ali pravi profi, da. Nemam pojma, nisam puno ispratio njegov rad, obično uzme neku... Pa ja inače ne gledam, mislim, porno glumce, više gledam ono porno glumice, zato što mi eto to nekako privlači, ono, i eto možda bih... dogledam nju, na primjer, sebe u tom trenutku zamisla na njeno mesto, ali sad ovdje ja gledam baš lika i to ne gledam lika. Ali ajde, kao za Milančeta, ok, ono da ga podržim, podržim. A da, jesi gledala Cherry Kiss ikad? Jes, nisam je gledala, ali znam ko je. Nisi gledala njene filmu? Ne. A da li imaš taj neki fetiš, recimo, ona snima, recimo, baš, to sam isto odmah da kažem za potrebe intervjua gledam, ne, ali ona, tu sam se ja malo već uplašio, znaš, za njeno zdravlje, jer ona snima baš hardcore, ono, baš hardcore. Šta, gangbang sa njih 50 ili? Ne sa 50, ali sa 5. I to onako baš... Baš ako obdarenih, poprilično, ne znam, nisam gledala. Da, a da li takvi snimci te lože? Pa okej, mi je to da gledam i ne mogu da lažem, ne bi bilo loše možda probati tako nešto, ali nisam nikad skupila dovoljno hrabrosti, recimo, da probam, niti mi se ukazala prilika ikada za to.
Ali bih rekla ono da nekad maštam o tome, recimo, mislim, ono, što da ne. Da li misliš da sve žene u stvari, da li misliš da žene generalno imaju stvari koje ne smiju da priznaju? Da maštaju njima? Da, 100%. Da. Sigurno da postoje stvari koje ne žele da priznaju, da žele nego ne smeju. Plaše se kako će im, ne znam, reagovati dečko, na primjer, na to. Kako tvoj dečko reaguje na to? Pa, simpatično mu je, verovatno, kad mu kažem tako nešto. Da, ali kako ti dečko reaguje kad si ti u fazonu, ono, pa cool si ti lik, sve to u redu, kao Almandingo Mustafer, brate, njemu za ono treba, za ono što on ima, njemu treba posjedovni list. Ma, ne. Dobro, to je već sad, ono, nisam, mislim, ne znam ništa da ti odgovorim na ovoj zveni sad. Pa, ono, je li on imao taj nekad problem s tim, kao... Ne. Pošto uvek, realno, i nad popom ima pop. Što se kaže? Dobro, mislim, ono, ali ne znam kako uopće da sad na to da ti odgovorim. Da, verovatno ćemo morati njega da pitam. Da. Dobro, drugom prilikom ćete zajedno da dođete. To može, bi bilo baš nije nikakav cool. Problem. To bi bilo baš cool. Ok, a kaži mi, da li si saznala za neku situaciju među ovim influencerima, tiktokerima, vamo tamo, da ljudi rade kao seksualno čudne stvari, a da to rade kao u tajnosti? Ili da su kao otvoreno protivnici toga? Ne, zaista. Ja iskreno ne znam ko su naši ovi, kako da kažem, influenceri, tiktokeri, ja ih ne znam mnogo uopšte. Mm-hmm. Samo ono ko znam ove poznate, mislim, baš koji se bave odavno time. Mm-hmm. Ali ne znam sad, ja svaki dan vidim, izađem video od nekog novog, ne znam, ima po 100.000, na primjer, pratilaca, to ja bre nemam pojma ko je to. A kakav tvoj kakav je tvoj odnos prema humoru ovog? Ko je tebi, na primjer, smešan da ga gledaš na TikToku? Kod nas na TikToku? Da. Baš sa naše scene? Da. Pošto pa gledalce ne vrlo da zanima od sa strane. Dobro, da, naravno. Pa ne znam, ajde da kažem, Aleksić i Perović Moto, oni su mi okej. Okay. Mm-hmm. I ko mi je smešan, Branko, onaj mali crni cigan, kako god, znaš, na koga mislim, eto, to je to. Znači, baš ono, i naravno moj. Da. Moji TikTokovi su isto onako. A planiraš neke veće projekte koji nisu vezani za, ni za OnlyFans, ni za TikTok, nego neki kao ozbiljni dugometražni skečevi i tako nešto? E, iskreno planirala sam, ali to ću za sada zadržati za sebe. Okay. Ali verovatno ćete moći da vidite nekog novog sadržaja u narednom vremenskom periodu kod mene na TikToku. Koji će biti onako malo kompleksniji, kako ja kažem, neće biti ono samo jednostavno. E, sepsis, ne znam, ukroti neko svi se zove policiju, recimo tako nešto, razumeš šta hoće ti, kada neće baš biti tako jednostavno, pa ja sam nešto. I zato sam... Klip koji ja preporučujem je definitivno da li ti je neko ispričao vic, ono... To je onaj, da. A kaži mi, da li postoji još neki tako društveno-kritički klip kog se baš kog se ja nisam setio sada u ovom intervju, a ti ga se sećaš? E, ne znam, zato što sam ja imala pre ovoga dva profila i meni su ta dva profila obrisali. Zbog čega? Zbog sexual nudity activity, ne znam šta im to znači, ali fascinantno je da sam ja u svim svojim klipovima pristojno obučena, to niko ne može da ospori. Znači, da. Uvek imam na sebi, sad nemam ni neku radnju koja, ono, koja, ne znam, simulira seks ili ne znam nija šta. Prosto, ja mislim da je to zbog reportova ljudi, da me ljudi reportuju valjda toliko da su ljudi morali sa TikToka prosto da me ugase. Prvi od 100.000, drugi od 500. Ja sad stvarno, ne znam, imala sam mnogo klipova na njima, ali ja sad ne mogu da se setim od toga, već ima sad 2 godine, ono. A jesi ti navikla da su ljudi s kojima pričaš i ljude koje upoznaješ da su oni opušteni da razgovaraju o seksu? Pa nisam navikla, zato što recimo dosta ljudi ono ne može tek tako pričati o tome. Ja sad smatram, ne znam da li je okej ili nije, ali ja mogu o tome pričati, ono, da me probudiš u 3 ujutru, da me pitaš što je ono mogu najopuštenije. Ili, na primjer, evo sad upoznam, ne znam, neku osobu, ja mogu najopuštenije pričati o tome. Da, nego mi sad, znaš, ono, nisi mi delovala baš ja sam mi delovao mnogo opuštenije od tebe. Ne, ja sam baš onako opuštena. Pa nije, možda sam ostavljam takav utisak, nije baš sam opuštena ono po tom pitanju. Mm-hmm. Mogu stvarno pričati o bilo čemu, možda je to loše. Što ja baš nemam granice u tome što pričam, ali ono... Mm-hmm.
A šta misliš o razvodom, sad su postale popularne i neke transrodne osobe koje su iz tog faha, iz miljea. Šta misliš recimo o Elektri, Elit? Pa mislim, znam ko je i to ona je on, kako god. Znaš, mislim, nemam neko mišljenje. Stvarno nemam nikakvo mišljenje o tome. Okej mi je, znači, ako se neko rodio u telu muškarca i želi postati žena, skroz mi je okej. Mislim, ako ti ne ugrožavaš nekoga time što radiš takve stvari, ne vidim zašto bi to za druge ljude bio problem. A da li pratiš nekoga koji je sličan tebi po svom sadržaju? Ne. Mislim da takvih možda čak i nema. Pa mislim, imaš na stranom TikToku, Instagramu i to, mislim, što nije ovaj naš, kako da kažem, balkanski, razumeš, balkanska scena, ali njima su ili makovno ugašeni profili ili nemam pojma, bukvalo kad uđem da pogledam neku devojku koju ja pratim, naprimjer koja kreira sličan sadržaj kao ja, devojka je, ne znam, živi u Los Angelesu, nemam pojma, evo skoro sam ušla baš da pogledam, ugasili su je recimo profil. Da li kradeš nekad fore? Pazi sad ovako, vidim neke fore, ali se trudim da to napravim nekako na naš neki način. Tako da ne ukradem foru, ali dobijem ideju recimo za neku foru. Tako da ne mogu reći baš da kradem, samo me inspiriše. Da li misliš da bi neko mogao da se ugleda na tebe s domaće scene i ko misliš da bi bacio malo više seksa u celu priču, bi bio smešniji? Pa iskreno ne znam. Ne znam ko bi to mogao biti i ko ima sličan sadržaj kao ja, pošto takvih nema. Ali smatram da bi dosta ljudi moglo da se ugleda na mene, ne samo po pitanju, ne naravno po pitanju OnlyFansa i toga, po kreiranju mog tog nekog sadržaja, nego smatram da bi dosta ljudi trebalo da se ugleda na mene, znači da se odreknu toga šta drugi ljudi misle i da im to ne bude bitno i da krenu da rade na sebi i da prosto uspeju na neki svoj način, na ono nešto što su oni zamislili. Mislim da bi po tom pitanju realno mogli da se ugledaju na mene. A kada si prvi put shvatila i imala tu celu kao šemu pred tobom, kao radit ću OnlyFans, reklamirat ću ga vamo preko smešnog sadržaja, je li to krenulo slučajno ili planirano? Jeste slučajno krenulo. Krenulo je tako što su ljudi počeli da mi komentarišu otvori OnlyFans, otvori OnlyFans. A zašto su ti to baš tebi komentarisali? Ne znam, zato što sam valjda davala takav utisak, tako neke devojke koja je onako malo perverzna, nemam pojma. I tako sam se šalila na taj neki način, taj step bro step sis fazon. I nije što prosto, ja sam otvorila to, bukvalno iz zajebancije i sve je to tako krenulo neplanski. I onda sam bila u fazonu, ok, ajde da probam da izvučem maksimum od ovoga. Hajde, ne znam, da se malo više dam za taj neki sadržaj, da se više reklamiram na TikToku, da otvorim Twitter, da napravim Instagram, ne znam, drugi, za svaki slučaj ako mi ugase što se i desilo u jednom trenutku. I eto, počela tako da se reklamiram i to i moj OnlyFans je bukvalno samo gorišao. Jasno, a da li misliš da ljudi koji te reportuju, koji ti prijavljaju profile koji su... Ma to su deca, bre, neka 100%. Da, ali misliš da možda to ljudi rade kao više... Da li to rade ljudi iz ljubomore ili iz nekih kao mera predostrožnosti? Ne verujem da rade iz mera predostrožnosti, to rade samo zato što imaju previše slobodnog vremena. Realno da su malo zauzeti i fokusirani na sebe, ne bi imali vremena uopće da mene reportuju, da mi reportuju po 20 klipova na dan i tako te stvari. Tako da kada bi radili na sebi, ne bi im smetao moj sadržaj, realno. Jer moj sadržaj, mora se složiti, ne ugrožava nikoga, direktno. Niti sam ja ikog ikada prozivala i to. Tamara, hvala ti što si bila gost u našoj emisiji. Nema na čemu, bilo mi zadovoljstvo. Poštovani gledaoci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.